Ugasi televizor. Slušaj Radio Snaga naroda. Snaga naroda. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, divci, uzjašu na vlast, ispadne iz igre dostojanstvo i čast. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa snaga.naroda2361-5361, pozivni za Beograd 011. Poštovani slušalci, dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14 časova, uz mog tonskog snimatelja Vekija. Malo sam listao dnevnu štampu, pričat ćemo malo i o onoj waterpolo utakmici, ne o utakmici kao utakmici, nego onome što se povodom toga sve izdešavalo i kako se sve to primilo ovde ili onde. Dakle, novosti, slave, uspehe vlasti, šta bi drugo novosti radile, kaže od sutra Prokop, stanica iz Prokopa na 8 koloseka se izlazi, veliki uspeh. Ne kažem da nije, jeli, nego prosto vi tih 8 koloseka na 50 metara od Prokopa svedete na 2. Ispada da su to neka vrsta manevarskih koloseka, to nema nikakve veze, niko ovde nije gradio prugu, nego samo na jednoj stanici dodao broj koloseka, to tako valjda mora bude, veliki uspeh, sad ko pruga Beograd-Bar, otprilike, toliko je uspelo. Nevjerovatno dokle mogu da idu u tom hvaljenju, dobro, jeste više od zebre one koje su otvarali, ali nije nešto, sad kaže, ajde, onda... Blic piše važna vez za sve nas, kaže, srpske misice prodaju sa Arapima za seks. Mene to šokiralo, ja sam mislio da se sve radi o poštenim ženama i lično sam bio zblanut, nisam mogao da verujem da se to stvarno dešava. Tortura vlasti nad kurirom i tako dalje, osveta slobodnog ministra, pritom Mislena Vučića, jer on bio slobodni ministar, i ovaj Vučić opet teroriše medije, to nije ništa neobično. U vezi sa tim, ovaj, i ona izjava Vučića ovde, je vrlo važno to pomenuti. Kaže Vučić, samo jedan trenutak da pronađem tu izjavu, da sad ja ne interpretiram, nego da je kažem onako kako je glasila, gde Vučić otprilike kaže tačno ono o čemu sam ja govorio, zašto njemu treba 50-51%, ne mogu sad nađem, ovog trenutka ne mogu nađem tu izjavu, ali ovaj, evo o čemu se radi. Kaže Vučić, svi državni mediji su protiv mene, i kao hoće da okupe preko medija i ovo, da se napravi da se svi ujedine protiv njega posle izbora, uključujući SPS, i da naprave vladu, da se desi otprilike ono što se dešavalo sa radikalima u par izbornih ciklusa, da imaju relativno najviše glasova, ali nedovoljno naravno da formiraju vladu, i onda kad ne mogu formiraju vladu, onda vladu formiraju svi protiv njih. Ako se sećate, više puta sam govorio o tome da Vučić hoće zbog toga 51%. Jer jedino je tako siguran da Zapad neće okupiti sve protiv njega. Zato nema političkog analitičara, sem Đorđa Vukadinovića, sem istraživanja na NSPM, nema ovaj političkog analitičara, niti istraživanja javnog mnjenja koje se usuđuje da Vučiću da manje od 51%.
jer je to targetirani cilj, znači to targetirani, sad sam lupio, to je cilj za Vučića, 51%, da ne bi razmišljao koga sve Zapad može da okupi protiv njega. I u tom smislu treba razumeti ovo, svi državni mediji su protiv njega, zna on da nisu. Zna on da na svim tim konferencijama za štampu niko ne smije postaviti neprijatno pitanje. Zna on da to nisu protiv njega mediji, nego su potencijalno protiv njega mediji. Potencijalno protiv njega. Drugim rečima, ako neko Bujošića stavi pred dilemu da li će poslušati strance ili će poslušati Vučića, Bujošić neće mnogo da, da se trza oko toga. Jednostavno, odabraće strance, kao i uvek. I to važi i za druge medije. Znači, generalno, Vučić vrlo dobro razmišlja o tim stvarima. Pošto je prošao već par puta, zna kako to izgleda kad se svi okupe protiv jednog i on hoće to da predupredi. Dakle, on hoće 51%. Kako će to nategne, Bog te pit. Sad kad vidim kako opozicija raznih fela, mi imamo 20%, kaže Šešelj, Demokratska stranka isto 15%, ovi iz Patriotskog bloka samo je nebo granica. Ja se pitam da li će Vučić i šta dobije. 15% SPS, 15% Patriotska opozicija, to je 30%, 20% Šešelj, Demokratska stranka ovi 15%, 65%, oni što neće pređi cenzus 75%, daj Bože, kako opozicija priča, ja ne znam, Vučić može dobije 20%. Mnogo će mu biti kako su se ovi raskokodakali. Ali sve u svemu, sve se svodi na vrlo banalne stvari. Vučić gađa 51%. I dobit će tih 51% ovako i onako nategnuće, inače njegova vlada postaje bitno nestabilna. Može on da je formira, ali uz jednog ili dva koalicijna partnera koje Zapad i u svakom trenutku može da istera iz vlade i da mu obori vladu. I time postaje veoma, veoma ranjiv. Veoma ranjiv. I Vučić je dovoljno pametan da to zna i sad borba se, dakle, oko toga vodi. Na to se svodi cela priča, kako dobiti 51%. Znači, ovde se uopšte ne postavlja zapravo pitanje ko će dobiti izbore. Postavlja se samo pitanje sa kojim procentom. Oko toga će se voditi čitava borba. Evo ga Deki na Skype-u. Alo, Deki. Se čujemo, Dejane? Alo. Čekaj, vidim da kod nas je sve priključeno, koliko vidim, sve u redu. Sačekajte, aha, pokušamo da dobijemo povratni poziv. Zeza, ovde je net, evo ga, sad tek počinje. Slab je net ovde. Ne znam, gde si, našto si me zakačio ovde? Sačuje Bože, mislim, pokazuje non stop lošu vezu. No, ajde dok ne vidimo, ništa Deki ne čuje definitivno, ajde vidjet ćemo. Šta dalje piše, Jeremić predvodi opoziciju, samo Vuk može na Vučića, kaže, alo, i ne bi me iznenadilo da se to dogodi. Dakle, ona, način na koji je Sanda Rašković u jednom trenutku uzela u zaštitu Jeremića, pokazuje mi da je Jeremić favorit Zapada. Da se o tome radi. Da Jeremić ima zadatak da bude novi vođa opozicije. Da li će stići za ove izbore, ne verujem. Ne mogu tako brzo da ga izgrade, dakle, ne verujem da može stigne za ove izbore, ali da će mu graditi karijeru, to sam prilično siguran. Procena je, kaže u tekstu, da je samo Vuk Jeremić, koji je čist i nekompromitovan, da on može privući dovoljan broj nezadovoljnih birača, kako onih koji su za Evropsku uniju, tako i onih koji su za bliže veze sa Rusijom. Procena nije rđava. Vuk Jeremić, kaže, nije kompromitovan. Bio je ministar Tadićev ljubimac, to je samo po sebi dovoljno. Ali ajde, ta je priča. I prilično sam siguran da će se pre ili kasnije pojaviti u Patriotskom bloku i on. Dobar dan. Alo. Ne znam, ne mogu da... Sve je okej, vidim da je ovo priključeno, mikrofon je tu, sve je tu, znači do Dekija je nešto, njemu je slaba veza možda, pa zbog toga ne može da se, tako da obratite pažnju u buduće na karijeru Vuka Jeremića.
Mislim da se sad pakuje jedna ekipa koja treba da vlada Srbijom tamo iza 2018. 19. 20. Da se tu pakuje ekipa koja treba vlada i da će tu ekipu učiniti između ostalih i Vuk Jeremić, a svakako Patriotski blok. I tu će se još videti ko će još da uleti. Alo, deki. Alo. Milane, dobro jutro. Zdravo, sine. Evo, nekako smo prevazišli te... Dobro je. Polazne poteškoće. Koji je neki zlonamerni koji neće da Srbija ide napred, jel? Nam priređuju tehničke poteškoće. Da. To je neka zaseda. Evo sad pročitak da su ugasili, samo da vidim ko je to napisao. Ugasili su neki radio u Smederevskoj Palanci, jednostavno su ga isključili i doviđenja. Da li mi je utisak varljiv ili te to ne čudi? Ne, pa pazi, svi koji radimo ove stvari radimo sa punom svešću da mogu danu danas, u minutu danas. Ja se čudim zašto me to ne čudi. Dobro, što se tiče Vuka Jeremića, to mi je podstaklo me to da se javim kad si bojio. I to, pošto sam pregledao naslovne strane, to mi je zanimljivo. Gradit će se lik koji je nacionalan, koji neće govoriti evropski put, gej prava, ljudska prava, transparentno, što bi rekao Danilo Lazović u filmu Jagoda u supermarketu, sine, sad radimo transcendentno. Da. Da neće imati tu zapadnu briselsku najšuplju, najgluplju moguću frazeologiju koju sam ja čuo, koju ću verovatno čuti do kraja života, nećemo čuti ništa ispražnije od te retorike prozapadnih stranaka i nevladinih organizacija. Dakle, sve se razvije u pravcu da će za naredne 4 godine Vuk biti izgrađen. Znači, ovaj izborni ciklus on neće da bude. To ja, pa nema šanse, to je šta, ima 3 meseca tu, ne moš ti sad da, ali polako će početi se gura i to slutim da će ga podupru i ova građanska i nacionalna opozicija, složno. Jer to je prirodni put. To tako mora da bude. Znaš, kad razmišljaš iz glave onih koji pakuju naše sudbine, drugačije kad razmišljaš iz naše glave, a drugačije kad razmišljaš iz njihove glave, da si ti američki ili britanski ambasador, kako bi pakuo srpsku političku scenu? Pa da se dođe sa nacionalnom retorikom, a da se uradi sve suprotno. Tako je. I naravno da stalno pronalaziš, da gradiš. Znači, onog trenutka kad današnje patriote sednu i objave svoju evropsku prirodu, pojavit će se neke druge patriote koje tek počinju. Da. I to mora da se produžava što god duže može. Naravno, u nekom trenutku i to mora da prsne, ali srećna okolnost je po nas što Zapad nema puno vremena i što se spoljno-politička situacija menja na njihovu štetu. To nam je istorijski gledano olakšavajuća okolnost. Veliko je pitanje, deki, jer tačno je da se menja globalna situacija, međutim, istovremeno su naterali Rusiju da krvari i otvorili su... Zapad je vrlo ozbiljan i vrlo iskusan. Jeste, i vrlo podmukao. Naravno. Oni odavno već, to je samo iluzija jedna, Zapad odavno već ne vlada svojom silom. Dakle, ti na zapadu imaš države koje su vojni patuljci i Ameriku koja je vojni džin, ali je rasut na stotinu mesta. Ne znam koliko imaju po svetu baza i 300 čuda i sve to. Nekoliko desetina. E, i oni su rasuti, oni su objektivno ne mogu da naprave, mogu da se prave važni nad sirotinjom i nad slabim zemljama, znaš, tu mogu. Ali čak i tada, samo u uslovima da su prethodno stvorili petu kolonu. Dakle, Zapad je vrlo ozbiljan u tom pogledu. Ima diplomatiju koja je izuzetna, obaveštajne službe koje su izuzetne. I mi ga stalno podcenjujemo, tačno, njegova ekonomija propada, njegova globalna pozicija je sve sumnjivija, to je tačno. Ali još uvijek imaju dosta dobar izbor protiv udaraca. Dosta dobar izbor protiv udaraca, između ostalog i to što Rusija fantastično gubi. Pročitaj tekst, imaš tekst Branka Pavlovića na NSPM,
ako nisi čitao, novi tekst Branka Pavlovića, baš o tome kako Rusija krvari, kako jede svoje devizne rezerve. Za godinu i pol dana je pojela polovinu svojih deviznih rezervi. Znaš, to su vrlo ozbiljne stvari. Zapad uopšte, on gubi globalnu poziciju, ali će uraditi sve da oslabi Rusiju. Da, ali to je isto problem za Zapad koji je teško rešio, što je rusko javno mnjenje tokom 90-ih godina do 2000 postao trajno anti-Zapad. Ne znam da li sam dovoljno jasno, razumeš kad... Razumem šta hoćeš da kažeš. Oni su baš ga preterali. I onda se kod Rusa stvorilo ta trajno opredeljenje protiv Zapada. Ja mislim da je ruski narod spreman da izdrži sve i koliko god bude bilo potrebno, kao što je to bio spreman u Velikom otačbinskom ratu. Jer mislim da je rusko stanovništvo od običnog seljaka, pritom reč seljak koristim u najafirmativnijem mogućem značenju, do onog akademika, doktora nauka, svestan komu je neprijatelj i komu radi u glavi. I svestan je da Zapadu ni jedna Rusija ne odgovara, ni carska, ni sovjetska, ni Jelcinova, ni Putin. Nijedna. Bilo kolika daje. Da od nje ostane samo Kremlj i to će biti velika Rusija. Znači, prosto ja mislim da došlo kod njih do prodora te svesti u narod da se mora istrajati šta god da se desi. Znači, ja prema tome imam pouzdanje u Rusiji, ona je uvek pokazivala fantastične rezultate istorijski gledano, da je iz nemogućih situacija izašla kao pobjeda. Da. Dakle, tako i kroz srednji vek, a pogotovo kroz 20. Dakle, ja mislim da će Rusija izdržati, jer kad imaš, ako si na čelu nekog svesnog naroda koji je svestan ko je neprijatelj, koji je svestan da ima neprijatelja, koji je svestan da ko je taj neprijatelj i šta taj neprijatelj, koji je krajnji cilj toga neprijatelja, onda ćemo mnogo lakše, onda ćeš mnogo lakše uspjeti da se održiš i da se odbraniš, nego što mi nismo uopšte... Ma, mi se ne računamo ni u šta, međutim, Rusija će imati ozbiljne probleme u budućnosti sa ovim, ne u smislu da će promeniti nešto mnogo kurs, znaš, nego će imati, bit će siromašnija. To neće stvoriti brzo i lako protivljenje Putinu. Rusi nisu, znaš, to je ono što ti kažeš, imaju cilj pred sobom i trpeće ako treba. Međutim, objektivno će se ugroziti njihova pozicija. Objektivno, znači, ti nemaš para i sad počinje preusmeravanje para. Ne znam koliko to znaš, ali Rusija 50 i nešto posto budžeta puni izvozom nafte i gasa. Od toga 45, ajde da kažemo, naftom, 5% gasom. Da. Dakle, gas je drugorazredni proizvod u odnosu na naftu. Nafta je ta koja donosi glavne pare. Ovi su im oborili cenu tako da Rusija štetuje u budžetu najstrašnije. Znači, to će pokazati vremenom problem za Rusiju. Gde će početi da zaostaje? Na koji način će početi da plaća ceh? To ne možemo znamo. Mislim, ili će prestati da pravi oružje, ili će nešto će morati da žrtvuje sa manjim budžetom. E sad, to ćemo videti. To stvarno ćemo videti, ali ne bi ja podcenio Zapad. Oni su iskusni, oni su prošli milion puta razne stvari, to je stara civilizacija i uopšte ih ne bi podcenio. Da, Rusija će, ja mogu da kažem, Rusija će izdržati koliko god, koju god gadost da smisle. Dakle, jeste, bit će teško, ali ruska civilizacija nije ni navikla da joj bude lako. Znaš šta je tu glavni problem? To je ono što nikad mi ne razumemo Zapad u tom pogledu. Bolje bi bilo da je Zapad iz nekog razloga da veruje da je vojno sposoban da reši problem sa Rusijom. Tu bi se zaletao i dobio bi po nosu. Da, to bi bilo, ajde kažem, divno. Ne, ali oni su potpuno svesni da vojno ne mogu da se nose, bar ne mogu da se nose tu u regionu. Dakle, možda oni mogu na Madagaskaru da se bore sa Rusima, ali tu gde je važna bitka, tu ne mogu ništa da urade. I onda su prinuđeni da subverziji pribegnu.
to je logika stvari. Oni zaista su pribegli subverzivnim aktivnostima i tu nije u pitanju samo odnos Amerika-Rusija. Ne znam da znaš da Rusija ima 500 milijardi dolara devizne rezerve, pogodi gde ih drži. Pretpostavljam negde. U Americi? U Americi. I to Amerika će znati, pazi, ne bi bilo prvi put da ona kaže nekome zamrzavamo vaše račune. To sam ja gledao mnogo puta u svom životu. Zato ovi igraju u rukavicama sa njima, znaš. A kad bi rekli, aj prebacite te naše devizne rezerve u Kinu, ovi bi rekli, aha, odmah ih zamrzavamo. Mislim, Zapad je namazan preko jesu, svake mere. Oni su kao Rim pri kraju, ono, najkvalitetniji. Najiskusniji na kraju, a više nema vojsku. To čeka Zapad. Zapad već danas nema vojsku. Nema. Mislim, kako kažem, to, što se tiče prosječnog zapadnog čoveka, taj više ratovati neće. Znači, oni objektivno nemaju više vojsku. Oni sad kao formirali su 4 korpusa ili divizije, ne znam šta sam pročitao, kako su formirali, pošto nema nove vojske. NATO je to što jeste, znači on sad ne može izmisliti 4 nova korpusa, 100.000 ljudi ili koliko. Njihove divizije su velike, korpusi su veliki, istočni su manji. Šta su mogli da urade? Samo su prepakovali ono što imaju, nazvali su korpusima, znaš, spojili su neke jedinice, nazvali korpusi, ništa oni ojačali u tom pogledu nisu. Naravno, to je sve, to je u stvari ista zgrada na kojoj je promenjena firma, znači to sad nije, ne znam, to je sad korpus ili to mora neka opština da se stvara, da oni po tom pitanju nešto rade. Znaš gde oni imaju objektivno veliku prednost nad ostalima? Temeljni su, ozbiljni su, imaju timove, ne oslanjaju se na talenat. Svi oni koji tamo kreiraju politiku prema nekoj zemlji, poznaju tu zemlju. To je ono što kaže, da li mi reče Brdar, čini mi se, jedno privatno sasvim, da ne znam, kaže koliko godina radi na institutu nekom i kaže nikada te niko iz države nije pitao o toj zemlji koja je predmet bavljenja, dakle, instituta, oblasti i to. Ili mi je to rekao Dragan Petrović, nisam siguran, neko od njih mi je to rekao. Znači, ovde su političari, sve znaju, ne moraju nikoga ništa pitaju. Na zapadu je drugačije, oni imaju institut za Balkan gde polovina onih govori srpski, bugarski i tako dalje. Oni su ušli u psihologiju tih zemalja, oni se ozbiljno zanimaju i političari ih pitaju kako da postupe. Jeste, pa tamo imaju savjetnici koji nisu javne ličnosti. Tako je. Koji te pripremi za posjet u određenoj zemlji, znači... Potpuno do psihološke pripreme, znači do psihologa koji te priprema. Oni su vrlo ozbiljni u tom pogledu. I srpska zamisao o tome da će nešto što je vrlo ozbiljno, temeljno, izgrađeno vekovima, da propadne brzo i lako, samo zato što se promenio balans u svetu. Balans u svetu se promenio, ali ove navike njihove u politici neće tako lako. Stalno će sedeti neki, u svim razgovorima i pregovorima, će sa istoka izuzev Putina. Eto, on se nešto malo zadržao u politici, ali večito će sedeti neki Novajlija, ne znam šta će bude, ti znaš kako se kod nas postaje političar, na primjer. Da, kad ne znaš šta ćeš sa sobom. Ne znaš šta ćeš sa sobom, postaneš političar i sedneš da razgovaraš sa nekim kome, koji je, ne znam, 15. earl od ovoga ili onoga, ili lord. Njegovi se bave politikom 1000 godina, ti se baviš politikom 3 meseca, šta ćeš ti sad s tim da razgovaraš? Znaš, to je glavni problem što se ne razume. Problem se ne nalazi u tome ko ima više aviona, ko ima više ovoga ili onoga. Nije to mala stvar, naravno, imati silu. Sila ima svoju težinu u međunarodnim okolnostima. Ali ovi su odavno rešili da pre sile da te oslabe. Nisu oni to juče počeli. Oni dugo to rade. Znači, pre bilo kakve upotrebe sile, on te prvo malo sankcije, malo diplomatija, malo ovo ono, i ti si već pola mrtav kad te oni napadnu. O tome se radi. E, tu je ono gde je Zapad moćan i gde je jak i gde je Istok za sad, uključujući tu i Rusiju, a o nama da ne govorim, nema odgovor. Dakle, nema odgovor na politički sloj koji postoji na Zapadu. I tu nije važan Obama, tu nisu važni ovi koji se slikaju. Da, nego iza njih stoji ozbiljna, vrlo ozbiljna ekipa. To što se ne vidi Zapad. E. Upravo to, ja opet povlačim paralelu sa starim Rimom, znači tamo su pri kraju najkvalitetniji bili koncentrisani
u diplomatiji i nisu se videli. Evo ti paralela, ti si završio pravni fakultet. Nikad nisi radio, recimo, u sudu ili nisi imao praksu advokatsku. I sad ti sediš sa završenim pravnim fakultetom pored nekog čiče koji ima 60 godina i pravnik je 30 godina radi po sudovima. On je u nesumnjivoj prednosti nad tobom po osnovu toga. Iako imate formalno isti stepen škole, je li tako? On je u prednosti nad tobom jer je video praksu, video kako to izgleda. A sad zamisli još da nemaš pravni fakultet. E, to ti je odnos naših političara i političara na zapadu. Onaj je od 14. 15. godine u nekim školama gde će se izgraditi, u kući su mu takvi deda, prababa, pradeda, svi su se nečim bavili tako. Razumeš? I ti sad sedaš preko puta njega. Pa šta on sve zna, ti ne znaš ništa. I to je unapred izgubljen razgovor. Tako su Slobu Miloševića slomili. Jesi tu? Ode, deki. Tako su zapravo slomili Slobu Miloševića, što je bio pojedinac protiv televizije. Znači, pojedinac, talentovan, nesumnjivo, veoma talentovan i istovremeno nemoćan da se nosi sa mašinom. Pogotovo što ni nama, a ni Rusima, da se ne lažemo, nikad nije palo na pamet da bi trebalo se obrazuje politička mašina. Uvek se radilo samo o talentovanom pojedincu. I sa takvim razonima mi nigde nismo mogli stignemo. To je prosto tako bilo i doviđenja, to tako mora bude. I to se neće rešiti ni lako ni brzo. Takve stvari se ne rešavaju, dakle, elita se gradi, priprema, prolaze godine, prolaze decenije dok ti stvoriš elitu. A ovde, ajde se dogovorimo da okupimo elitu. Koju bre elitu? Koju elitu mi možemo kupiti? Prvo, ako se uzme u obzir da jedina prava elita je politička elita, sve drugo je ispod toga. Hoćeš kupiš nekakvu elitu. Ovde se hobistički politikom bave lekari, recimo, to je mi jedna vrsta hobija. Imate u svakom sazivu parlamenta krš lekara i sve te stvari. Tu ne može politika bude hobi. Politika mora bude struka kao i sve drugo. Čečil je nasledni političar bio, ne prvi u svojoj porodici, nego ko zna koji u svojoj porodici. Tako se to radi. A mi sve na talenat, sad ćemo mi ovako, sad ćemo mi onako. Crko nam je internet ovde, inače. Jer ide stream makar? Dobro, znači onaj drugi nije crko. Kaže Branko, nije ništa novo otkad sebe ja spominjem, nije ništa novo otkad sebe ja spominjem Jeremića kao patriotskog kandidata. Sa druge strane, fenomen finalne utakmice Srbija-Crna Gora je dokaz kako je malo potrebno da narod ustane, da se sabije i da bude nacionalno orijentisan, ali nam očajnički treba neka pobeda, bilo kakva, pa nam i podsvesno i sportske pobede dobro dođu, čak i ako to ne razumeju, to se vidi. Jes, hvala. Vlada kaže, Vuk Jeremić je... da li ću moći pročitam sad ovo? Da. Dokaz da je našim prijateljima nestalo vremena i municije. Logični izbor bi bile Dveri, pa tako sve do Šećerovskog. Ali izgleda da je nestalo pre svega vremena. Možda malo kasne, slažem se s tobom. Kasne malo, nisu godinama pripremali ekipu kako treba. Sad moraju da prave novu ekipu. Mislim da su zaista malo zakasnili, trebalo je ranije krenu. Ne mogu Dveri da budu nosilac te priče. Jer između Dveri i Vuka Jeremića zjapi provalija. Vuk Jeremić je dečko koji je obrazovan, spreman da bude ovo što jeste. Naravno, sve je samo nije patriota, sve je samo nije nešto naročito dobronameran prema Srbiji, ali je kud i kamo veštiji, inteligentniji, obrazovaniji. Tako da je to prirodni izbor za Zapad. Tu ne treba uopšte imati nikakvu iluziju. On je prirodni izbor jer ovi ne mogu se mere, objektivno ne mogu se mere s njim. Tako da kaže Ilija, jeste li čitali tekst Branka Pavlovića na NSPM o šteti koju Rusija trpi zbog finansijskog udara Zapada? Kako da ne, čitao Ilija i potpuno sam saglasan, to nešto se priča, to je očigledno. Ti imaš, recimo, neprijatelja u svetskim razmerama, kao što je Amerika, i kod njega drži devizne rezerve. Kaže, pa Jeremić
išao tamo, tražio neobavezujuće mišljenje o Kosovu, pa je tamo pojao izvesnu stvar, kaže Marinko, sad kad je to zaboravljeno, sad će se vrati i da nastavi da nas zakopava. Da bome da će to da uradi. Ali ko se seća toga, tako? Dobar dan. Dobar dan, Milanče. E, zdravo, Bane. Pa vidiš, meni to nejasno. Mislim, može da se gleda i ovako i onako, ali ja imam problem jedan sa percepcijom te ideje da bi Vuk Jeremić mogao biti neko ko bi se okupili, ko bi sad trebalo da bude predložen, jer pretpostavljam da i to bilo, nisam slušao, da bude Gensek Ujedinjenih nacija, tako? Ja da. E, ako je to tako i ako je to dobro, ko ima pravo se buni zbog Kori Udovički? Je li ima neko pravo? U kom smislu, ne razumijem. U smislu, ako si nju postavio ovde, gde nas je ocrnila i gde i dan danas žene peru i peglaju posle ponoći, jer je ukinula ona bedna jadna 2-3 sata dnevne struje, a niko nije vratio, i bila je ostatak poraženog režima, ovakvog onakvog, jel? Najgoreg na svetu, pa se vratila. Pa se vratila ona, kako se zove, ona pata patak s onim ustima, Trivanka, pa mislim da ne ređem sad. Onda šta je sporno se vrati Jeremić, ako se tako gleda? S druge strane, ako tako rezonuješ, ko je onda imao petlju, da ne kažem onu stvar, da se liši usluga? Govorio si o školovanim političarima, pa recimo i o diplomatama, obojice Jovanovića, Živadina i Vladislava. Da. Šta god mogao privatno da misliš o načinu na koji Živadin govori, pa je to neki, ne znam, dole, donji neki krap, pa zavrće, pa ne... On ne zavrće na engleskom. Govori ga vrlo tečno 30-40 godina. Kako govori sa mnom ovde, može i gu i ga i dođi gu, vidi gu, idi gu i šta god će. Ali to su ljudi koji su prohodali u diplomatiji i dočekali neke ohoho zrele godine radeći isključivo taj posao. Ti dovodiš jednog klinca koji je, koliko ja znam, fizičar. Vuk Jeremić. Da. Koji je šefa diplomatije, ministri, pa ga šalješ posle za sekretara, jel tamo došao red na nas, ili koga već beše Litvu, pa smo što mi pobedili, kako je već bilo, nije ni važno. Prema tome, to je taj voluntarizam. Ako raskidaš s jednim sistemom, što ja smatram da je pogrešno, možeš da raskineš u teorijskim postavkama, u, što se ono kaže, vlasništvu nad sredstvima za proizvodnju, obično to tako biva, pa tu promeniš onda i niz zakona. Zašto bi ljude, zašto bi sada hirurg koji je vrhunski lekar prestao da bude čovek koji može da izvrši transplantaciju, ne znam, srca ili bubrega, ili, ne, samo zato što je bio pripadnik ne znam čega. Sve što je valjalo 2000. godine pokupio je slova 87. 8. Od profesora univerziteta do vrhunskih lekara, do dekana, do eto ti, do tvog profesora Dače Ž, od Baneta Ivkovića, kakav god privatno bio, vrhunski profesor i stručnjak građevinski. Prema tome, to su ljudi koji ne mogu da se mimoiđu. Oni ne treba budu glasnogovornici, predsjednici skupština, ministri, ne znam šta, ali ljudi od struke da se za nešto pitaju, to uopšte nema nikakve veze, ti njegovu lojalnost možeš da proveriš u roku od 5 minuta. I da kažeš, u redu, Živadine, tvoja partija je pukla na ovim izborima, moja je pobedila, tebi se u tom smislu smrklo, meni svanulo, međutim ti si stručnjak, hoćeš ti da budeš lojalan, evo tebi da završiš ovo. On kaže, hoću, ja nisam lojalan ni tebi, nisam bio onom prethodnom, nego sam lojalan Srbiji, svojoj struci, svojoj časti, čemu god. I ti vidiš da li je to tako ili nije. Ali mislim, ako je ustanovljen princip da sve što je bilo ne valja, onda šta će tu Udovički, Trivan i ne znam koliko ih ima sada, ako počne da ih ređemo, mali, gomila tih ljudi. Onda krajnje čudno, znaš. Pitanje je šta ti uzimaš kao zadatak. Pa naravno. Ako uzimaš kao zadatak voditi spoljnu politiku, da se razumemo, ja mislim da je u vreme Slobodana Miloševića, Vladislav Jovanović i Živadin Jovanović, da su sprovodili, a ne vodili politiku Slobodana Miloševića, međutim, bez obzira na sve to, oni su to radili vrlo dobro. Kao dobri profesionalci. Vladislav Jovanović čak nije bio ni član SPS-a. Pri svemu tome, zadatak je bio kakvu takvu politiku voditi i sprovoditi. Danas imaš zadatak ne voditi politiku. I samim tim su i ličnosti saobražene tom zadatku. Tako je. Šta sad, šta će da vodi Marko Đurić? Koliko god hoćeš da budeš dobronameran. Može da vodi ženu kod zubara. Gornja granica. Znači, šta on može da vodi? Ti kad vidiš dečka, vidiš da nije u stanju da vodi bilo šta. Dakle, da nema te kapacitete, što bi danas rekli moderno. Tako je. I jasno ti je da odabir ljudi prati odsustvo politike. Znači, naravno. Kad se ne vodi politika, možeš koga hoćeš. Naravno.
I to je zato što, to si govorio više puta, zato što su Englezi, kakvi god bili, koliko god mi bili ljuti ili smatrali ih ovakvim, onakvim, pre 300 godina rekli naša politika je to. I svaki gospodin i Churchill i Anthony Eden i kogod se našo gde se našo, on fura kao što voz ne može da ide ispod vode, mislim osim u Lamašu, on ide trakama koje je neko postavio, odnosno šinama. Da li će ići većom brzinom, modernizovano, svetlosnom brzinom, ili će se gega ako onaj čira, to je sad pitanje kapaciteta, mogućnosti i finansijskih i trenutne situacije, neka će da prikoči van stanice, da stane i da izbaci nekog putnika i svašta će da bude, ali generalno on ide tom prugom i nema mrdanja. E, mi nemamo prugu, mi malo peške, malo na magaretu, malo plivamo, malo se davimo, malo nas neko izvadi, pa nas onda bučne još dublje i to tako onda bila. Evo to je što Marko kaže, sad upravo poruka kaže, Putin je igrač, a Zapad je sistem. E, to je ta razlika, znači, sistem ili pojedinac. Definitivno ovde na Balkanu, ja mislim da uvek bio samo igrač. Bolji ili gori, znači... A jeste, ali znaš kako, sistem, kakve god da izbaci. Ja ne vidim da su Englezi pukli negde u poslednjih 50 godina. Ne, oni ne mogu da puknu. A Rusi su čekali Putina, jedno 15-20 godina. Pa i mi čekao Miloš Obrenović, on se pojavi jednom u 400 godina, znaš. Rusi su toliko veći od nas da toliko manje čekaju. Toliko. Inače, šta ti je najjednostavnije? Oformiti elitu da ti ne zavisiš da će se pojavi Miloš. Nećeš imati Miloš, ali ćeš imati visoku prosečnost. Imaćeš upravljački sloj koji razume šta drugi hoće. Tako je, i gde više ruku vuku kola iz blata, već je verovatno će da izvade. A ne, ovde svako ko dođe na vlast, evo ti dobro poznaješ srpsku istoriju, čak i oni najbolji koji dođu na vlast, samo gledaju da ne obezbede sebi naslednika, odnosno da pored sebe nemaju nekoga koji je jednako sposoban kao oni. Tu uključujem i Miloš Obrenović, koji je dobro pazio da ne oformi elitu, da ne oformi ekipu, da, znaš, pa je, je bila prilika. Titule, grofovske, kad su rekli za Ruse. Šarov, Garov i to. Šarov, Garov, Mandov, Rundov, znaš, tako. Pa dobro, to ti se govori. A vidiš, evo ti još jedan paradoks. Pričao si, odnosno neko je poslao poruku, jedna pobjeda sportska, kako može da homogenizuje bar deo nacije, tako, 10.015, koliko je bilo ljudi, nije važno. Ali s njima su promakle, ili možda nisam ja ni pratio, možda neko je rekao, dve stvari koje su meni bitne. Vaterpolisti su dobili znatno manje, skoro duplo manje para za ovo što su radili nego Stanija. Je tako? Znači, Len koji, da, koji je kao FIFA ili FIBA, jel? Za vaterpolo im je dao po 30.000 evra. Gospodica Stanija dobila 50.000. Sad mislim, ošte neću da poredim. Dakle, sa aspekta običnog čoveka i nekog života i poboljšanja životnih uslova, Stanija je bezvredna, manje od zgaženog mrava. I ona i ono sve što ona predstavlja. Ovi momci su sportisti koji su nas obradovali, borili se za Srbiju, za sebe, za svoju karijeru, pobedili časno, pošteno, nisu se obrukali ni sebe, ni nas, ako je trebalo nas da brukaju ili ne brukaju, i svakim čast i u redu dobili su te pare. I dalje će imati bazene ovakve i onakve, međutim, desilo se nešto što je meni... Ovo će da prežive. Ne plaća se vaterpolo kao neki drugi sportovi, ali preživeće. Sigurno, bolje nego mi. Ali na toj, ako je verovati novinama, na toj terasi nije bilo mesta za ove klince matematičare. Sa obrazloženjem da će ugroziti se bezbednost, ne znam, terase, jer sad ovi su kao teški, krupni, rmpali, jednaš pa sad ako i ta deca stanu, kao to nešto će tu da bude, ne znam nija šta. Ako ne lažu novine. A novine imaju tu nezgodnu naviku da lažu, ali ne i obavezno. Pa da ti kažem, ovo je previše proverljivo, ja nisam bio tamo, ne mogu da kažem ništa. Ako je tako, to je bruka i sramota, jer upravo to je čak, govorio se o visokoj prosečnosti. Ova deca su izuzetno visoka nadprosečnost. To je elita u jednoj oblasti koja se zove matematika, ovi će biti u medicini, ovi će biti neko Slobodan Jovanović, neko će biti otkud znam, pisar, ali vrhunski nije ni važno. Ali ovi svakako jesu elita, kao što su ovi sportska. Ali taj sportista za 5 godina, 10 ili 15, onaj najmlađi, će da okači gaće i kapicu o ekser, a ovaj klinac će tek tada ulaziti u neku punu snagu i moći će još 30-40 godina da rešava nekakve jednačine ili šta već će da radi. E vidiš, tu je jedna stvar o kojoj sam, kao da smo se dogovorili, sinoć sam nešto razmišljao. Ne samo povodom ove dece koja su izdobila zlatne medalje u matematici i tako dalje. Jedna od stvari koja je ostala pod svim našim režimima, uključujući monarhiju i komunizam i sve to,
relativno nedodirnuta su prirodno-matematičke nauke, jer one nisu ideologizovane, tako da tu nije bilo potrebe da im šalješ rektora koji će da drži partijske sastanke po ceo dan ili ne znam šta, i oni su uspeli kroz stotina godina da oforme ozbiljnu elitu u tom pogledu. Dakle, znalce, ozbiljne znalce u toj oblasti. Za razliku od društvenjačkih fakulteta, gde je najvažnije bilo vaš sam braćo i te stvari. Od sve ekonomije je bila politička najvažnija. E, i ovi su, samo zato što su prošli ispod radara sistema. Zato su dobri. Međutim, svaki put kad donesu zlatne medalje, da znaš da će neko obratiti pažnju na to i da će reći, dobro, dve su oprečne težnje, je li tako? Jedna težnja Zapada jeste da debilizuje sva društva Istoka, kad je debilizovalo svoje društvo, što ne bi i tuđe. Naravno. A sa druge strane, potrebni su i mozgovi sveži, koje oni mogu da rabe. I jeftini. Jeftini, pa ne jeftini, nego tuđen trošku. Pa to. To je najjeftinije. I Zapad je tu u jednoj, znaš, ti klinci, ako ostanu u Srbiji, oni su opasni. Nisu oni opasni, sad će napraviti revoluciju. Ne, ali sačuvaći ideju znanja, ideju vrednoće, mara i tako dalje. Najbolje je kupiti ih odmah i preseliti ih tamo. Sad bi ja mnogo volio da vidim, pošto mi stalno uzimamo te zlatne medalje, vazda na tim takmičenjima, deca uzimaju matematike, fizike, hemije i tako dalje. Mnogo pronalazači, znaš, ne znam, da su naši raketni aviomodelari svetska sila, dakle, ovi koji prave... To je neverovatno koliko nas ima, ali tako je. E, mnogo bi volio da vidim spisak onih koji su zlatne medalje dobijali unazad 20 godina, da vidim gde su danas. I vidiš, ja ne znam, recimo, nije mi nikad interesuo, baš ću pogledam. Znam da sportisti imaju pravo, zahvaljujući u osvajanju zlatne medalje, pa srebrne, pa na neku penziju, kada napune određen broj godina. Živo me zanima da li to važi i za, recimo, matematične. Otkud? Ne, pa baš ću da pogledam. Pa mislim, nije teško prognozirati, šta ti kažem. Cenim da neće biti, zato što će oni, verovatno će ideja biti da oni mogu, ono što sam malo prepričao, i posle 35. ne idu u penziju, nego se tek razigraju umno i mogu da još 50 godina ako dožive da rade, znaš, mislim, ali to je strašno. I samo da završim s ovim, ne znam da si stavio to kao temu, si čitao za novi paradoks, kako je Ljilja Smajlović kritikovala Ljilju Smajlović? Nisam. E, kao predsjednica Udruženja novinara Srbije, oštro je ukorila, ne znam šta je ona, direktor, glavni odgovorni politike, da? Uglavnom sebe, zato što je suprotno zakonu o zaštiti podataka, objavila je nešto, nemam pojma šta, za Rodića ovog iz Kurira, pa nije zakrečila tamnim one podatke gde je, ne znam, IMBG adresa i tako dalje. I onda je ona rekla, zar je to moglo se desi, oštro prekorevam ono koji je to krivo. Ovi pomrli od smeha. Da li je moguće, nije znala da se radi o politici? Ne, sad će kao direktor politike da odgovori udruženju novinara i da demantuje sve što je rekao predsjednik udruženja. I da kaže, predsjednice, marš tamo i gledaj svoj posao. Mislim, ludnica. Pa to da, mislim, kako ti kažem, ne znam, meni drago što još uvijek možemo da se smijemo, znaš. To su uglavnom stvari gde treba se postaviti pitanje, da li sam ja stvarno lud ili neko stvarno ima jedan jedini zadatak me napravi ludim. Mislim, prosto ne mogu da verujem. Ima zadatak, ali pazi, to je, pričao sam, već sam pominio ovde, jedan moj genijalni profesor, Smilja Lazin, je napisao izvanrednu jednu knjigu koja se zove Regulisana stvarnost, bila je udžbenik za predmet psihologija političkog ponašanja. Sve to ima ograničen domet, zato što sad taj inženjering ne pali kod svih. Kako tebe ili ne znam drugoga ne napravi debilom? Oni mogu da utiču u jednoj meri na mišljenje nečije i tako dalje, ali baš da te napravi debilom, sad ništa drugo ne gledaš nego kao hipnotisan gledaš u farmu, to ne mogu od tebe da izvedu. Da, tako. Pa dobro, kod jednog znači, dela. Da. Kod jednog dela, jedan deo ljudi objektivno ne može napraviš debilima. E, mi sad izmišljamo, to je chemtrail, znaš, pa nastruje, pa smo zbog toga pasivni i tako dalje. Nije, to je TV. Mnogo ranije izmišljeno od chemtrailsa, znaš. Jeli, se sjećaš one banke s Fokusa što se javila, kad je Harp je naveo chemtrail u njeno dvorište pored Smedereva ili Palanke negde, a ona pustila petoro prasića u dvorište, kao da čeprkaju travu. Da, sjećam se to. E, a jedno prase ušlo u žbunje, kad je izašlo bilo puno krpelja domaće proizvodnje koji su bacali ovi iz aviona, znaš. A žena ozbiljno veruje. Ovo je to što priča, sad ja kažem, ne znam da li mi je to bilo, da li se te da svi skidamo od smeha ili da stvarno podržimo tvoju ideju da
ko će da ide na izbore, ko neće, ne mora, ali ne može svako da ima pravo glasa. To je ključni problem sa demokratijom, 100 puta smo o tome pričali. Da, preozbiljna stvar da bi se svi držali. Jeste, reci mi, da li postoji ikakvo ograničenje da neko bira? Dakle, ne ograničenje u smislu... Pa ne, ako nemaš poslovnu sposobnost. A poslovna sposobnost ne uzima po automatizmu, ne pregledate neko da si normalan za birača, nego neko mora da prijavi da nisi poslovan. Sudski postupak se vodi na predlog nekoga iz porodice uz asistenciju odgovarajućih službi, psihologa, psihijatara. Dakle, to se skoro nikada ne radi po službenoj dužnosti, ili baš nikada? Pa radi se kad hoću da pasivizujem, naravno ne ja, ali kad hoću da pasivizujem oca ili majku, a da uzmem penziju. Da, dakle, opet moraš ti da prijaviš. Dam mu čašu vode i malo bajatog gleba od pre 3 dana, pa nek nabada na zubiće, a ja odem i podižem 20-30 hiljada, recimo. Drugim rečima... Znaš kako, može i zbog dodatka na tuđu nego i pomoć, to je mnogo ozbiljnija stvar, ovo je karikiranje. Jer nekom zaista treba, a to je preduslov za to, pa onda ljudi moraju to, ali se vrlo dobro staraju o tim... Evo, recimo, meni nije poznat slučaj, aj ti si, sumnjam da i tebi poznat, ali evo, radi reda, ideš po sudima. Da li je neko u 18. godini kad je postao birač brisan iz biračkog spiska zato što ima kvocijent 40? Kvocijent ne, jer ti nemaš pravo. Postoje stvari koje su prezumpcije neke pozitivne. Pozitivne činjenice. Znači, ja sam normalan i imam 18 godina, tačka. Svako ko misli suprotno, da, mora to da dokaže. Ne samo što mora da dokaže, nego ne može da se upusti u dokazivanje zato što se njemu čini da sam ja malo van vinkle. Pa eto, ja idem u specijalnu školu, maturirao sam u specijalnoj školi, ja sam birač. To bi recimo bio razlog da se proveriš. Ali ako si ti zdrav prav, samo si jednostavno blesav, pa ideš pa ne znam šta radiš tamo, glasaš za otko znam koga ili ne skidaš se sa farme i ovih drugih, to nećeš da učiš, mislim, bilo šta, što u naše vreme već bilo da malo nisi zdrava, pritom nećeš ni da radiš, čak nećeš ni džakove da istovaraš, nego bi s osnovnom školom da budeš, recimo, primarius. To je sad druga stvar, ali generalno moraš da napraviš nešto, ili da postoji neki karton da je neko lečen, ili da se izriče neka mera bezbednosti, uglavnom kod ovih narkosa i tako dalje, pa da onda to proizvede, ali ne odmah i nikako po automatizmu. Znači, pretpostavljeno sam normalan, a u dokazivanje suprotnog se ne ulazi tek tako, znaš, ali generalno gledano to bi moralo da se bazira na pismenosti. Što nikako ne znači da je bilo idiota pesnika fenomenalnih. Da. Bilo je alkoholičara, bilo je sifilističara, bilo je ljudi koji ima pojedeno i telo i mozak, ali su pisali fenomenalne knjige. Znači, ne, da nije... ne, ti moraš da dokažeš nekako, ne kažem ja to da je mogu izvodljivo, nego kažem trebalo pa ne, bi tako ovde, da dokažeš da razumeš šta je uopšte pitanje. Znaš, jer ti imaš, ja dnevno komuniciram sa ljudima koji čak nisu ni glupi, koji ne razumeju pitanje. Na pitanje ti odgovara frazom, dakle nekom desetom koja nema veze s mozgom. I onda sad, čovjek koji nije u stanju da suvislu komunikaciju vodi, on će da odluči ko će da vlada, a ko vlada, taj možete osiromašiti, taj možete obogati. Suviše vlast ozbiljna stvar, znaš. Pa prvo je osnovno pitanje na koje bi svako mogao da mi odgovori, ali ne sada ili ne, jer bi naravno svi napisali da, nego da malo popričamo o tome. Bilo bi da li ti, Pero Periću, razumeš da od ovih 250 ljudi u Skupštini podeli nas 7,5 miliona, pa će da vidiš 200-300 hiljada, koliko izađe, nije ni važno, on toliko nas gde zastupa. Da li ti zaista misliš da jedan čovjek može da pokrije, recimo, grad veličine Novog Sada i da isključivo on zastupa svakog tamo? Muške, ženske, rodno ravnopravne, mature bolesne, mlade perspektivne, mlade devijantne, sve živo, o tehničkim sistemima, komunalnim, o svemu tome da brine. I da pritom se javi, recimo, 4 minuta ukupno u roku od 2 godine. Za nešto. I da mi kaže, ali ja radim po odborima i anketnim, ne znam, tamo komisijama ili čemu. Ja. A zemljače, nemoj to da mi pričaš, to je ono što ja ne vidim. Znači, fenomenalno radim, ali ti od toga nemaš ništa. Pa mislim, čemu to? To da mi neko odgovori, recimo, to bi bio početak. I tu bi verovatno prva trijaža bila žestoka, kao u prvoj godini srednje škole dok smo mi išli u školu. Tu se radi trijaža. Dobar deo koji nije za to. Ali generalno to vezano za pismenost.
Pismen čovek ima tu osobinu, što ne znači da je dobar čovek, da je bolji od nepismenog, kvalitetniji, moralniji, ali jednostavno ima osobinu, nešto ga čačka da hoće da vidi šta je iza tarabe. Da, ili bar razume šta se od njega traži. A pokušava ili mu neko kaže, on veruje ili proveri u svojoj glavi. Nepismen čovjek ima običaj da ako mu se kaže na tarabi je, ne znam, on gruva kao june u detelinu. Mislim, to prosto tako ide, znači, tako da tu negde sa podizanjem pismenosti bi se dizala opšta i pismenosti i kultura i način razmišljanja i mogućnost poznavanja nečega. Ne mogu svi biti da završe političke nauke. Ajde sad, napuniš 18 godina i svi imaju pravo da budu hirurzi. Pa to je vrlo neozbiljno. Bane, pauza, moram da idem na vesti. Ajde, hvala ti što si se javio, živio mi. Prijatno. Ćao. Veki puše vesti, sa vama smo ponovo za 10 minuta. Vraćamo se u Gnev Srbije. Josip iz Zagreba piše... Gospodine Milane, smatram da podcenjivanje i olako shvaćanje faustovske civilizacije ne samo da nije dobro, već je štetno i pogubno. Iako je ta civilizacija ostvarila svoje unutarnje mogućnosti, ostale su je ekstenzivne mogućnosti koje ona u punoj meri koristi, a to su pomorstvo, tehnicizam, militarizam, prostorna ekspanzija tamo gde se nalaze prirodni resursi. Zato smatram da bar za trenutak moramo ostaviti po strani svoje uverenje i raspoloženja, jer će nam to omogućiti bolji i objektivniji uvid u širu sliku događanja u svetu. Josipe, kao i uvek, vi ste mudar čovjek, to je tačno. Mi stalno podcenjujemo i države, a podcenjujemo i procese koji se nama nešto ne sviđaju. Poznavati, tu ste potpuno u pravu, poznavati neprijatelja, poznavati, uvažavati neprijatelja je prvi uslov da se pobedi. Ono naše lako ćemo i kad mi se neko ne sviđa, on je i glup i ovo, to je vrlo pogrešna filozofija. Ovi koji nam se ne sviđaju uopšte nisu glupi. Pozdrav Milanče, kaže Mićo, ne znam da si pročitao izjavu izvesnog Miroja, visoko pozicioniranog člana Parovića Treće Srbije, gde je direktno prozvao Dveri Boška Obradovića, naime opleo je direktno po Jasmini Vujić, koja je predsjednik nekog političkog savjeta Dveri, nazvaše agentom stranih interesa, no sumnjali smo mi to već odavno, ali šta misliš, da li ova izjava ne baca senku i malo dalje, na još uvek u najmanju ruku sumnju u ulogu Sande Rašković Ivić i ceo patriotski blok, sve sa intelektualcima, imaš li šta reći podom ovoga? Pričali smo već o tome, Mićo, nema tu šta novo da se kaže. Suštinski, Sanda Rašković je dobitnica 5. oktobra, kao i DSS. Oni su dobitnici 5. oktobarski. I tu sad, u toj priči je vrlo teško. Naravno, ova patriotska nazovi priča koja je išla uz Dveri i koja će još izvesno vreme cirkuliš u javnom prostoru, je otprilike ovakva. Mi smo časni i pošteni ljudi koji će iz pragmatskih razloga slapati saveze sa nečasnim i nepoštenim ljudima. I cela ta priča stoji na staklenim nogama. Kakav si ti častan čovjek ako se iz pragmatskih razloga udružuješ sa nečasnim ljudima? Sam sebe podrivaš i to je cela priča. Dakle, o poštenju i o časti više nemo šta da razgovaramo. Postoji onda samo goli pragmatizam. To je ono što neki dan vodim polemiku na Facebooku, pa između ostalog, jedan tip mi kaže zašto treba izaći na izbore. Eto, da makar na lokalu dobijemo neku opštinu, pa tamo u toj opštini makar ćemo trudnicama isplaćivati neke pare i tako dalje. Kažem, vidi ti kako veliki patriotski ciljevi imaju vrlo čudan tok. Iz početka to su grandiozni ciljevi, promeniti državu, ono, izmeniti svest naroda, opravoslaviti, ovo, ono, a na kraju, u operacionalizaciji svih tih ciljeva koji zemlju ne dodiruju, tako su visoki, ajde uzmemo jednu opštinu da trudnicama isplaćujemo nešto. Dakle, između visoko proklamovanih ciljeva i stvarnih apetita zjapi provalija. I zato ova patriotska priča mora da umre. To nema veze ni sa Sandom, ni sa bilo kim drugim, ni sa Jasminom Vujić, sama ta priča je nesolidna i zato je morala tako da završi. To nema, dakle, da nije Sanda i da nije Jasmina, recimo da Jasmina nije doputovala iz Amerike ili da Sanda nije htjela da bude s Dverima, pa šta sad, ovi bi propevali. Ne. Opet bi se isto završilo. To je tako, sama priča ima bug u sebi, sama priča nije solidna i to je to. E sad, ta priča uspeva samo zahvaljujući, uspeva, mislim ne uspeva, nego opstaje. Ona nikad nije uspela kao takva, niti će uspeti, ali zašto opstaje?
opstaje iz prostog razloga što beskrajnim namoravanjem ljudi da prihvate mesin kao zlato. Na tome se zasniva cela priča. Znači, davimo te pričati, držimo predavanja non stop, bogaradamo, 300 čuda radimo i sad, šta radiš? Na kraju, iza svega toga se nalazi običan neki mali lični interes i zbog toga ta priča nije solidna. Dobar dan. E, zdravo Milane Srđane. Zdravo Srki. Evo, ovaj, da sjajamo preko telefona bolje nego da svirujemo preko Skype-a. U pravu si, bolje. Da, e, pa ovako, pa ništa, se nadovezao bi se na ovo o čemu pričate, baš sam o tome i hteo da pričamo u petak. Princip ovaj, jednostavan je. Kad imate neku stranku, prvo šta je vama ono cilj jeste kao da osnažite tu stranku, ovo što o čemu je Dragan Petrović pričao, oni pokušavaju neke tribine da naprave infrastrukturu u svim opštinama Srbije, slično tome. I na kraju kada se kandidujete, molite Boga prvo da pređete 5%, jer sva ta energija koju ste sakupili ima da se rasprši ko one mehur od sapunice ako vi ne pokažete neke rezultate. Mislim, do sad sam vajda u pravu. Čim pređete, ako ne pređete, na primjer, na Republici, vi uvek imate, to jest na ovom republičkom nivou, vi uvek imate šansu da pređete na opštinskom nivou. Kad ste prešli na opštinskom nivou, odmah dolaze pare, odmah dolaze ovaj, oni upravni odbor i ne znam, mogućnosti da nešto namestite. Svaka opština raspolaže sa ogromnim brojem, ne, to su hiljade ovih kvadrata poslovnog prostora i to se zakupljuje na nekoliko godina i sad vi ako nekom namestite tender, normalno je da će on vama da da pare. I dakle, odjednom ljudi koji nisu imali ništa ili koji su imali onako dovoljno za život, sad postaju bogati. Šta vi mislite, ćete vi sledeće godine tim ljudima da kažete, e, znate šta, ovaj, uslovi izbora su nepravedni i nećemo da izlazimo ove godine jer mi hoćemo da se promeni cijela ono, kao situacija u medijima, da se dobiju neke slobode, da mi imamo ravnopravnu utakmicu. Pa njega to ne interesuje, on će pređu u drugu partiju. Njemu sad već, tako je, poštena utakmica odavno ne odgovara, to je... Je. I sada mislim da ne bi nabrajao imenom sve partije koje su, ne znam, u patriotskom bloku, a koje imaju bilo šta na opštini. Pa to je suludo očekivati da će oni sada dopustiti, ne da je Sanda Rašković, evo izaberite koga god hoćete, za koga mislite pošte. Ja stvarno mislim da Dragana Petrovića da vam prepošte. Mislim da je apsolutno ono zaluto u politiku, ali stvarno mislim da je prepošte. Onda je predsednik i vi njemu sve da objasnite, on bi se sigurno shvatio, dakle, inteligentan je čovjek, nije to problem. On ima neke druge probleme, ali kad bi on došao i njima objasnio, e ljudi, ne možemo, znate, moramo da idemo kao da na ove, da pokušamo da bojkotujemo, da se svi ukrupnimo, da ne znam, ono, sve ono što o čemu ste vi pričali, pa oni bi se samo svi članili iz DSS-a preko noći i sutra ujutru članili u neku drugu partiju. Njemu je bitno da ide na izbore, jer ono će sačuvati tu poziciju. I to je to, mislim, nema ništa složenije od toga. Kakav patriotizam, kakve gluposti, mislim, lako je palamuditi o patriotizmu i tim stvarima, ljudima koji prvo nikad nisu ni osjetili šta je patriotizam. Mislim, to se testira u nekim situacijama, bar kako ja sam do sad shvatio, a možda ni ja nisam dobro shvatio jer nisam došao u te situacije, kad dođe do stani pani. Razumete? Jasne. Kad imate priliku, ne znam, ono, da zgrnete ogromne pare, a to ne uradite. I ovde se sve svodi na to da vama patriotizmu i poštenju pričaju ljudi koji su ceo život, ne znam, varali devojke, varali žene, varali prijatelje, razumete ono, nigde nikad nisu pokazali da su imali mogućnost da zarade mnogo, da dobiju mnogo, na nečastan način naravno, a da to nisu radili. Razumete šta vam kažem? Jasno, pa ja potpuno razumem, meni to zbog slušalaca interesantno to što pričaš, ja lično to znam od uvek, mislim, to o čemu pričaš, to je toliko u prirodi stvari, toliko u logici zbivanja da ne znam šta mu treba, mislim. Ma jeste, ali ljudi nekako vole da se obmanjuju. Mislim, ne mislim sad kao to su neki drugi ljudi, a mi nismo. I, dakle, svako ko je čovek, ko pripada tom ljudskom rodu, mi volimo jednostavno da se obmanjujemo, jer je mnogo, kako bih rekao, mnogo je utešnije živeti sa pomišlju da postoji neki ipak red, da će neko na kraju biti kažnjen i slično. Razumete, kao ne može doveka ovako. Tako je, na tome se zasniva cela priča, može i doveka. Tako je, ne da može doveka, može doveka i onda nestane. To ono što sam ja rekao, kad sam krenuo se javljam na ovaj radio, sam rekao, dakle, mi stalno mislimo srpski narod ne može da nestane, budite dovoljno uporni pa će nestati. Kako da ne, to uopšte nikakve sumnje nema da stvari tako stoje. Možemo mi pričamo šta god hoćemo, toliki narodi nestadoše da ti bolji dokaz za to ne treba, mislim. Da, pa naravno, i upravo zbog toga je opasno sve ovo što se radi. Mislim, ja sam vas zvao, pa sam predočio sam ono što sam ja saznao, nisam ja došao do toga, nego sam saznao od prilike koje mi imamo probleme u biračkim spiskovima. Dakle, niko normalan ko se bavi politikom profesionalno ne bi se usudio da izađe upravo zbog toga na te izbore, jer je veoma teško proći cenzus.
veoma, veoma teško. A čak i pored toga, dakle, sve ove priče, ne znam, izađe 70-80% ljudi, prvo toliko ljudi ne izlazi više na izbore nigde u Evropi. Nigde. Dakle, kad su referendumi, ne izlazi 70-80%. U Evropi, ne znam, kad se birao na Evropski parlament, mislim da je trenutno na 35% izlaznosti. To nema veze s demokracijom. Ja pričam ljudima, samo što to, znaš, tvrda glava neće primi ništa, to je tako. Pa to je ovo što sam rekao, voli da veruje. Voli da veruje. Mislim, svi volim. Ti mu kažeš da objektivno u Srbiji, kad bi nategao do kraja, znači kad bi puškom izvodio na birališta, ti ne možeš da izvedeš više od 75% onoga što je upisano u biračke spiskove. Kad bi puškom izvodio. Da, da, da. Možda 80% kad bi izvodio iz bolnica, kad bi ih prinudno držao tog dana u mestu boravka gde glasaju i tako dalje. Pa znam, ali otkud na primjer ideja bilo kome, uzeću Branka Dragaša, pošto često se ono spominje, on kako je rekao 80%, pa otkud njemu ideja da će neko glasati za njega? Pa za njega ode 10 ljudi, 8 sigurno čulo nije, a to je 80%. A recimo da treba, pošto već trojica glasaju za Vučića, ko ne veruje nek sam izračuna kako se zove, od 50% ovi koji izađu, 50% glasa za Vučića, to je dakle 2,5 do 3%. Mislim, on dobije 3% na ovo. Dakle, Vučić je već u startu da ima 25 do 30%. Čak je da izađe 70-80%. Njemu pa, ništa visoka izlaznost ne remeti. To je iluzija jedna. Ja ne znam ko je došao na tu ideju. Jer, pazi, Srki, ovde se uzima zdravo za gotovo. Da sve preko 50% što izađe, da će glasa protiv Vučića. Da, da, da. To je nedokazana potpuno stvar. Na čemu se to temelji? Pa to je ono što sam ja rekao. Ljudi nisu ni čuli za njih. A tamo, ja se sjećam kad je mene baba vodila da glasa kad sam bio mali, ono, otprilike, ono, u eri Miloševića na početku, dođete, imate listu, ne znam, ono, 10-15 onih stranaka, ne znate za koga da glasate. Razumete što ću kažem? I onda tražite samo poznato. Pa mislim, ono, ako ja nikad nisam čuo za određeno, kako ću glasam baš za njega. A plus, oni idu, ne znam, ono, 3-4 kolone. Mislim, ne ide mi to... Pogotovo, ja neki dan vodim polemiku oko toga sa ljudima. Pazi, ima ljudi koji ne razumeju, ima ljudi koji neće da razumeju, prosto to su dve najveće grupe. Dakle, mogu bi da razume, ali neće da razume. Prosto želi da veruje u Deda Mraza. Ima grupa koja ne razume nikako. Ja sad objašnjam celu izbornu matematiku i tu mi se javi jedan, kaže, da, ali ti ne znaš za Okamovu britvu, znaš. Kažem, džabe mi svo školovanje, džabe mi sve kad nisam imao u vidu Okamovu britvu. Ona je suština celog političkog sistema. Znači, ljudi su čuli negde za jedan fragment nečega i sad na tom fragmentu pokušavaju da izgrade celu priču. Ne vide celinu, nego vidi Okamovu britvu i iz nje izvlači celo, znaš, i izborno zakonodavstvo, i praksu izbornu, i sve iz jedne banalnosti, znaš. U celoj priči, je li tako, 80%, naš birački spisak je preduvan za jedno 20%. Tu su mrtvi... Da, malo manje, 15. Veliko pitanje, jer ti imaš izvestan broj gastarbajtera, pazi, tebi 34.000 odlazi svake godine iz zemlje. Ne, ja pričam o ovima za koje znamo sigurno. Za ove za koje, ono, kažemo prostom logikom. Da. Za ovo, da, tu ste upravo, to meni... 34.000 ljudi odlazi iz zemlje, to je između dva izborna ciklusa u proseku od 100 do 200.000 ljudi. Yes. Šta misliš, koliko njih se odjavilo sa biračkog spiska? Da, da. U promilima se odjavilo. Sad ideš u inostranstvo i najvažnija stvar ti je da se odjaviš iz biračkog spiska. Ne, ali ste uredno zabeleženi u toj ambasadi, jeste ušli u tu zemlju. To da, tamo si zabeležen, ali ostao si u biračkom spisku i tu ćeš stajati sledećih... Samo ko će kažem, oni znaju da niste ovde. Dakle, znaju da niste ovde, to hoću kažem. Da. Dakle, to ide vam u prilog, mislim. Znači, ja računam da je sa onima koji su odseljeni i sa onim standardnim preduvavanjem biračkog spiska efektivno srpsko biračko telo negde 80%. Od onoga što stoji. E sad, imaš sigurno 5% ljudi koji tog dana ne mogu da glasaju. Neko je u bolnici, neko je van mesta boravka, neko, znaš, prosto postoji taj prirodni rastur. Dakle, 75% biračkog tela je ono što efektivno može da izađe na izbore, a izlazi 52% posljednji put. Znači, cela bitka se vodi, ajde častimo za 25% onih koji neće da izađe na izbore. Da. Na to se svodi priča, od toga polovinu ne možeš nikakvom silom da isteraš na izbore. I ono što treba naglasiti jeste da svaki izborni ciklus izlazi sve manje i manje ljudi, jer sve više i više ljudi je razočaran, prelazi u abstinente, jer shvata da on ništa ne znači. Izbori su u stvari, izlaze... Ima neki veliki, ono kako bi rekao, veliki pomak da on sad ponovo poveruje u nešto. Jasno. Ma, cela priča je vrlo nesolidna, ta priča, ajmo svi na izbore, ajmo svi. Priča je totalno trula. Da, pa to je ono, mislim, vi ste pričali, ja se apsolutno slažem s tim. Kad izađete,
onda ima da ćutite 4 godine. Ali to stvarno i treba da ćutite. Jer ja ne vidim kako će iko od njih da ima obraza sada kaže, pa ste Šešelj pričao 20%. O 20%. Pa to su, mislim, cifre, to tako... Pa sad ti jasno od koga je Vučić naučio da baroniše. Da, znam, jer će on, ne znam, pošto on realno nema šanse da osvoji 8%. Dakle, u to smijem da stavim pare da neće osvojiti 8%. Jel će on posle, ne znam, ono, da podnosi nekom račune? Pa neće. Jel će ovo, i Sanda Rašković, i Boško Obradović, i svi oni su rekli nama, cenzus nije bitan, to je, a to su stvari naučili od vas, jer ste ih... Jeste, čitave fraze moje, vidim da prate situaciju, čitave moje fraze ponavljaju i... Jeste, kaže, nama cenzus nije bitan, a dok nisu gostovali kod vas, nisu ni znali za taj problem. Jer niko nije postavljao to pitanje, mislim, znali su oni, verovatno smijali su se, ono, u smislu, kao, ne mogu da verujem, kao, znaš, šta on može s 5%? Pa radikali koji ne znam šta su radili, koji su vjerojatno bili, da kažemo, najaktivnija opozicija u, ne znam, u posljednjih 50 godina u parlamentarizmu uopšte, ono, da ne kažemo da ne ulaze samo, ne znam, sa oružanom pratnjom da zavode red po skupštini, dakle, samo to nisu radili, predike. Pa šta su uspjeli da urade? Ništa. Vidi o čemu se radi, ja sam nudio radikalima, svima ovima, opkladu. Dakle, ako uzmu 20 i više, nose pare, ako uzmu manje od 20, ja nosim pare. Da, da. Naravno, nijedan nije prihvatio opkladu, svi znaju da Šešelj laže, ali im ne smeta što Šešelj laže. Znaš, to je problem sa našim biračkim telom. Dakle, problem nije neke specijalno prirode kao ne razume se i ono. Ne, naša laž nam odgovara, tuđa laž i laž. Znaš, to je etnopsihološki problem, to nije problem, znači, pristalicama Vučića uopšte ne smeta što znaju da nema ništa od fabrike aviona, mikročipova, delova za avione, pardon, i tako dalje. Slobodno neka priča sve te stvari, njima odgovara ta laž. Ovima iz radikalne stranke odgovara ta laž, ovima iz patriotskog bloka odgovara njihova laž. Govorim o biračima. Znači, mi smo ravnodušni spram istine i laži, nama to uopšte nije važno. Mi samo volimo pričamo, ja volim istinu, a u stvari, ajde lažem zajedno sa mojim partijskim šefom. Ne, ali ponovo, kad i tako postavimo, a to je ispravno što ste postavili, ponovo se svodi na to da Vučić i tu je daleko ispred svih. To je ono što sam rekao isto pričajući jedno sa vama privatno. Dakle, cijela ta priča, dajte na medije, mi ćemo njih da pokidamo. Ja više uopšte nisam uveren u to. Dajte na medije i postaćemo isti kao oni. Ali ne samo to, nego oni jednostavno nisu isti kalibar. Pazite, ako se složimo o tome da i vlast i opozicija baroniše, ipak ono, svako mora da prizna da ovima to ide 1000 puta bolje. Razumete, 1000 puta bolje. I pogotovo zato što oni pričaju mnogo, mnogo grandioznije priče, a ponovo ih niko ne provaljuje. Bar ono najveći deo. Njih ne interesuje što, ne znam, ono 5 ili 10% ljudi sad njima ne veruje. Šta to njih briga kad njima preko 50% ovi što će izađi u veru. Dakle, to je njihov cilj. Dakle, stvarno, na višem su nivou, iako ćemo u ovako, ne znam, nesavršenom sistemu kakav je, zaslužuju vlast, što ipak nekako najbolje. Mislim, razumete? Ma naravno, sve razumijem, ovi su Vučići turbomlazni model za ove, bre. Tako je, ovi su totalni diletanti, pa nisu u stanju da, ne znam, ono, pazite, Dragan Petrović, čovjek koliko ima fakulteta, koliko je stranaka promenio. Uskoro će da bude više stranaka nego što ima fakulteta, pa ne ide. Mislim... Pa to možda je već i premašio, ne znam. U svakom slučaju, ovaj... Razumete, to je onaj čovjek u koga se vi kunete, u koga se nadate se da će nešto da promene. Mislim, totalno onako, svi su neprofesionalni i smešni. Evo, meni je, na primjer, čudno, samo razmislite o jednoj stvari. Jedno je kad se čovjek pojavi na radiju, jedno je kad se pojavi na televiziji. Kad se pojavi na televiziji, on mora i da izgleda reprezentativno. Ne samo da priča pametno, zar ne? Da. Pa samo, dakle, oni koga god su stavili na televiziju, on je izgledao reprezentativno. I onaj Babić kad se pojavi, on je izgledao pristojno. Razumete? Mm-hmm. Ovdje određeni kad se pojavi na televiziji, ne izgledaju uopšte pristojno. Tako to ja sam inače, kako ti kažem, uvek se radi o formatu ljudi. E sad, naravno da Zapadu više odgovara niži format ljudi u politici, jer onda preko njih lakše sprovodi politiku. Vučić je turbomlazni motor za ove druge, ali i dalje nije političar, nego sprovodilac tuđe politike. Da, slažem. A sad zamisli derivat od toga. Da. Znaš, da. Ono što Vučić danas radi, ovi bi radili na jedan još folkloroidniji način, ono, to bi prslo za znaš, sad ti treba staviš, a zaista je ozbiljan problem. Znači, mi smo zaglibili toliko da uspeli smo da postignemo to, da politička scena nema ni jednu osobu veće vrednosti
u političkom smislu, nijednu osobu veće vrednosti. Pa da, ali ja nešto ne vidim, ja će se pojaviti taj Karađorđe, bukvalno još 20 sekundi, samo nešto. Ma pričaj bre. Pričali smo već jednom o tome kad sam se javio, ima veliki problem, zato što svi ljudi koji dolaze danas, ako na primjer može da kaže za sebe ja sam pošten, ja mogu da kažem ja sam pošten jer nikad nisam imao priliku i da kradem, to je isto jedan dobar deo mog poštenja, moram to da priznam, razumete? Nikad ja nisam imao priliku sada da rešim sve svoje životne probleme, da dobijem stan, ne znam, kako se zove, bloka, novogradnja, da imam kolo 25.000 evra i slično, da se bukvalno skućim do kraja svog života i reci nešto obezbedim. Pa da ne znam, budem đubre. Razumete što ću kažem? Poenta je što ovde mnogo ljudi koji se kune u taj patriotizam jednostavno nikad nije imao priliku, a očigledno im se ta prilika ukaže kada stupe u tu veliku politiku. Kao što su Dveri, dakle, bili su niko i ništa, onda se videlo da su izuzetno opasni i evo, gledajte, sad u trenutku nestali su. Ja ne znam šta je to trebalo se desiti, dakle, ne znam, iskreno ne znam, ali nešto da se desilo sad. Mene ako neko pita za moje skromno mišljenje, ja sumnjam, dakle, ne znam, ali sumnjam da je u pitanju bilo nešto slično tome. Pa bre, meni je to jasno, što kaže, dobro sam poznao ljude, bio sam tu, znaš, ne ja tu sad neke priče, ali... Malo čas rekoh, između visokih principa, nebeskih principa, razumeš, i potrebe da se dođe do nečega u opštini, zjapi strašno provalija. Svi hoće da pobede, da promene Srbiju, ali dobro je, to je onaj fazon, kao Srki, imaš 5.000 evra na zajam, ti kažeš, ne, imam samo 100. Pa dobro, da, i to mi vrši posao. Da. Znaš, to je srpska patriotska politika, to je jedan jad i beda, a sa druge strane stoje ovi koji i kad nisu pametni, imaju renta mozak na polju. I da, to da. Je to, dakle, ti nasuprot nekom, nazovi patriotizmu, zovi ga kako hoćeš i sve to, koji je naivan, koji je vulgaran, koji je jedna čudna mešavina primitivne religioznosti, one, znaš, knjiške religioznosti, da, koje suštinski potpuno daleko od prave religioznosti. I onda imaš mešanje nekih ljotićevsko-nedićevskih, ne znam, nekih stavova koji ni onda nisu mogli da upale u onom vremenu i tako dalje. Jedna čudna jedan zbrlj koji se pakuje kao patriotizam, a pun je velikih principa i na kraju kažeš dajte mi jednu opštinu. Ejdi bre. Znaš, mislim, to podkazuje celu priču. Jeste, slažem se. Ništa, pretero sam, ajde, budite pozdravljeni. Živ ti meni bio, sinko. Hvala. Zdravo i prijatno. Kažeš na ponovno zviždanju Nikoliću na finalu. To su oni koji su se dočepali karata, takvih je bilo relativno malo, koji su uspeli, čuo sam da su neki davali po 200 evra za kartu, to je nešto mnogo važno bilo nekim ljudima, meni lično ne bi dao 200 evra za to, pa da znam da ne znam šta. Ali nekim ljudima je to bilo dosta važno i eto, to se desilo. Tek okreni obrni, zviždali su, ali kažu da su mikrofoni u areni bili okrenuti prema pristalicama SNS-a. Tako da su oni nadjačali ove. Dragan kaže, čekaj, Draganče, sa ovim, gde je prva poruka? Bit ćete ovo. Prirodne nauke ne omogućavaju remljenje zato što su 2 plus 2, 4, a ne može da bude kume nadođenti. Tako je. Tako je, pa, tačno. Inače, u celoj našoj tužnoj priči, nastavlja Dragan, jedina industrija u kojoj fizički nije moguća korupcija i nepotizam je avioindustrija. Tu jednostavno ne može da bude kume nadođenti, jer čim kreneš da praviš šeme, avion pada. Zato avijacija kod nas i nije toliko omiljena. Amerikanci su pokušali sa F-35, tu su pukli odma. Da. Tačno tako. Goca kaže, samo trenutak, kaže informacija, aha, Rolex svake godine dodeljuje najboljim studentima nagradu sat Rolex kao krunu uspeha. Do sada, unazad 10 godina, dodeljeno je 20 satova, od tih 20 momaka i devojaka, 17 je završilo na stranstvu, a samo troje ostalo u zemlji. Ovo je 100% tačna informacija, pozdrav s Nagašem. E, to je ono, Goca, o čemu sam govorio. Volio bih da vidimo tih koliko ih ostane u zemlji. Jer ova takmičenja zapravo služe tome da Zapad ima gde da selektira one najbolje. Na to se svodi, oni prave selekciju. Dobar dan. E, dobar dan. E, zdravo, zdravo. Zdravo, Stanislav na telefonu. Zdravo, Stane. E, poštovanje svima. Vratio si se sa puta šestija. Jeste, vratio se.
Pokušavam ovo što govorite i tako dalje, mislim, onda mi je jedna logična stvar mi ovako, a ako mi možete pomoći i ovi slušalci i ti, Milane, pošto si ovako pronicljiv. Recimo, pretpostavimo, idemo obrnutom logikom stvari, ovo što ste pričali. Imate, znači, imate sve pretpostavke, znači imate sve, dobar tim uigranih ljudi, znači koji imaju utakmice, znanje, prerogative, ono se kaže da uspiju u operacionom smislu i tako dalje. Znači, postaviš idealne uvjete. Idealni uvjeti, recimo, raščisti se taj, kako se zove, ovaj birački spisak i nekakav transparentan tretman u medijumu se uspostavi i tako dalje. Znači, ono se kaže optimum nekakvi uvjeti. E sad, iz ove perspektive, gledajući realnosti i tako dalje, i da ljudi prepoznaju takav tim, ajde, da kladimo se koliko bi ljudi glasalo za to. Opet ne bi. Ne, kažem, evo to, iz te logike sad stvari, znači iz te suprotne logike postaviš onda kompletnu igru i stvarnost koja je sad ovde. Naravno, pa ja i nemam neku iluziju da bi sad, ja uopšte nemam iluziju da sad kad bi se očistili birački spiskovi. Ja samo kroz priču o biračkim spiskovima pokazujem nešto drugo. Da je iluzija o tome da Srbi slabo izlaze na izbore. Srbi odlično izlaze na izbore. Znaš, visoku izlaznost imamo na izborima, a privid da je ta izlaznost slaba stvara to što birački spiskovi su prenaduvani. Pa se stvara privid da manje ljudi izlazi na izbore. Srbi fanatično izlaze na izbore. Da, da, to je to, ali ja kažem, iz ovo što sam postavio, ono se kaže iz jedne druge za 180 stepeni potpuno drugačije gledanje stvari. Znači, pretpostavljamo sve idealno. Znači, sa idealnom opcijom, realnom opcijom koje, ono se kaže, daje ne na nadu, nego se vidi da se mogu stvoriti rezultati s takim timom. Znači, prepoznatljivo sve. Da, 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 da. Koliko bi ljudi glasalo za to? U ovim uvjetima sada. Vrlo malo. Glasalo bi, ne bi dobio, po moje procjeni, ne bi dobio niti onaj, se kaže, iznad cenzusa. Evo, takva je situacija. To je to, realno. Da, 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 tako je, tako je. I onda se ljudi moraju zabrinuti. Gdje smo, šta smo i o čemu razmišljamo. Pa, lakše nam je da se ne zabrinemo. Ma da, znam da je obrambeni mehanizam živjeti u iluziji. Znam da je obrambeni, ja to shvaćam ljude i dajemo opravdanje. Razgovarali smo čak i o tome. Ja potpuno dajem opravdanje ljudima, ali jednostavno ljudi jedno vrijeme može biti tako, ali ne može svo vrijeme da bude tako. I moraju se jednostavno, ja pokušavam. Druga je, ona se kaže, ako i probudim 10 ljudi, to je to. Svaki čovjek ako i probudi 10 ljudi na nekakav način da počnu da razmišljaju. Mnogo je uradio. Mnogo je uradio. Tako je. I takim malim stvarima se kreće. A ovo od stratosfere, to je, ona se kaže, sistemska isto zamka. Nas su uvjetovali da razmišljamo iz stratosfere. Znate, kad imate, a vidite to u praksi, dva sistema. To je ljudima onako kao plastičan prikaz stvari. Imate dva sistema pristupa problemima. Jedni koji kao kod nas čekaju, ono se kaže, ogromnu paru da sve reše u jednu noću. Ogromnu paru čekaju da sve reše u jednu noću. A imate drugi sistem koji zna šta treba da reši i rešava dnevno i tekuće. I svakim danom nešto reši i svakim drugim danom ostaje manje za rešavanje. E takav princip koji jednom, pogotovo ovako našem društvu, malom, siromašnom društvu, nudi nekakvu realizaciju, odbacuju svi. E, to je to. Pa da, mi smo šampioni velikih bitaka. To su životne stvari. Da, da, da. Evo, to sam htio potpuno nekako iz druge neke logike, pa mi pomognite, a ja sam otprilike ovlaš rekao. I drugu stvar isto da kažem, vezano za poštenje što ljudi pričaju, tako da je sve to floskule su. Postoji jedna reč koja zamjenjuje to isto. Vrlo interesantna reč, korektnost se zove. Tako je. Korektnost. Tako je. Korektnost je to. Budi korektan, pusti me sa pričama o poštenju. Jeste. Te floskule, poštenje i tako dalje. Nemerljivo, poštenje nema meru, a korektnost ima. Za nekoga je pošteno, za nekoga nije, tako dalje. Pitanje je kako je baš daren. Ali recimo floskula, poštenje, ja mislim da bi mi, barem u ovom radiju koje, ono se kaže, već toliko slušamo i već imamo, toliko smo pomalo, malo više osvešćeni, da izbacimo tu reč pošteno. Ma ko je pošteno? Svakome možeš dokazati jedno i drugo. Ali korektnost da možeš, ono se kaže, sutra dan popit kavu sa čovjekom,
E, to je to, već neki odnosi možeš popričati. Tako je. Evo, to je to, Milane. Ajde, svako Stane, dobro. Hvala ti. Poštovanje. Uzdravlje, prijatno. E, da, tačno. Korektnost je vrlo važna stvar. E, Bojan kaže, poštovani prijatelji, upravo sam pročitao veze na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, holandski premijer izjavio da bi se Evropska unija u skorije vreme mogla raspasti. Ovo mi je privuklo pažnju jer sve više strani zvaničnika, sve ih je više koji javno pričaju o tome. A ako se stvarno i raspadne, šta će onda biti izgovor ovim izdajnicima koji 20 godina vode našu politiku sa samo jednim ciljem, bez obzira na uslove, to jest EU nema alternativu i ućemo u Uniju, pa makar i sami. Ništa, reći će samo, mi smo sve radili odlično, ali eto, sudbine tako htela da odem iz rodnog sela i to. Šta je problem? Jedna laž među stotinama drugih laži. Ništa se tu bitno nije izmenilo, niti će se izmeniti, to je tako. To tako normalno ide, ništa tu nema. Kaže, je li ovo prava snaga naroda, ova koja se sad čuje sa neta? Pa ne znam bre, Dejane, valjda jeste. Milane, da li misliš da će Vučić da se nasekira i da izađe samo jedan birač i glasa za njega? Misliš da neće uzeti vlast i baš ga briga i s jednim glasom vladaće 4 godine? Ovo slušam tebe i ovog drugara, sada i zaključio sam, nadrljali smo. Obrni, okreni, ostaće ovo još 4 godine, a mi ćemo da izdvojamo pola godišnjeg budžeta na neke nove izbore i bacit ćemo ih da bi on još vladao. O, čudna li čuda? Pa naravno. Dobar dan. Dobar dan. Da? Milane, Dule ovde. E, zdravo Dule, sad pokušavam da te iskopam preko neta. Pa nešto sam tamo video sam da nešto nije u redu, pa sam prekinuo, znaš. E. E. Ovaj, javi se juče Vlada, znaš, ima tamo jedan komentar kod mene, pošto sam preneo onoga Čičaglišu kod mene, znaš. A, Vlada Čileketić. Aha, i kaže ovaj, mora da ima, ne znam o čemu se radi, mora da ima neku informaciju oko patriota, koji je taj. Napisao sam o jutro na koga si mislio. Znaš. Da. Nego zašto, šta sam hteo da kažem, znaš, ovaj, vidi, sve ovo oko izbora i to, ovaj, Srbija je sada Potemkinovo selo, cela Srbija. Cela. Ovo je jedna velika laž, onako, kako bi, znaš, to je laž ogromnih razmera. Pošto nema medija, a sasvim bi drugačije bilo kad bi imali medije. Znaš, verovatno bi ta neka, kako da je to išlo kako treba, i taj demokratski potencijal, ajde da kažemo demokratski potencijal, kod svih bi bio veći. Znaš, jer ti sad kad pogledaš, ja gledam, slušati jutro Zareta, neke stvari, ne može čovjek sve, i onda čujem šta priča i šta se pričalo okolo, nisam sve gledao, pa to je strašno. Razumeš? I šta sad očekivati na ovakvim izborima sa ovakvim medijima? Nema šta, bit će kako je bilo i doviđenja, prijatno, jel? Da. Ja ne znam da li, što kaže ljudi, izaći, neće izaći, bez obzira. Izašli, ne izašli, isto mu dođe. Znaš, jel, kad živiš u jednoj laži, da li u stvari ljudi shvataju da je ovo jedna ogromna laž? Ne, laž je toliko velika da se ne vidi da je laž. Pa ja ne znam kako ne vidi. Pa jer to pazi, sedi čovek i kaže, dobro, ti pratiš politiku, ti si u centru zbivanja, u epicentru, pratiš net i tako dalje. Stavi se ulogu nekog babe iz babušnice, koja sluša o svim ovim uspesima vlade i normalno, čoveka koji je normalan, doći će do zaključka da je nemoguće da je sve to laž, jer je toliko grandiozno da je nemoguće da je laž. Ja, pazi, ali vidi Milane, a ti si juče otvorio frižider pa je bio pun, pa si ga otvorio sutradan pa je bio napola prazan. Sad kad ga otvoriš, ako ima neko parčence unutra, kako to nije, kako nije jasno da je laž u pitanju? Jer to je to. Zar nije? Zar ne? Ma, jasno nama da je laž u pitanju, ali... A ne znam, pa taj isto ima frižider, valjda je. I ako ne drži šunku na tavanu, dobro. Nema veze, istovremeno ide priča, pa nisu oni naivni. Istovremeno ide priča, ako si siromašan, ti si izuzetak, zato što ti nisi sposoban, većina je dobrostojeća. Slušaš one priče, vidi koliko ljudi vozi kola. Ti si moj vršnjak. Beograd je imao 1 000 000 stanovnika.
Jesu bile veće autogužve nego danas? Pa nisu, boga mi. Boga mi jesu. Nisi mogao prođeš pored sajma i tamo to se prolazilo po pola sata. Pa dobro, pazi, to je bilo loše ovo, kako da ti kažem. Bilo je loše i saobraćajno rešenje, znaš. Ali u principu, pazi, sad je... To je vrlo interesantno, znaš, ovo što si ti sad napomenuo. To sam ja razmišljio. Koliko je narod u stanju da se odrekne nekih stvari da bi se vozio? Znaš, nečega moraš da se odrekneš da bi se vozio, jednostavno. Da si ti dužan nekome, da si dužan infostanu, da si dužan struju i to je... Znaš čega si se odrekao da bi vozio? Molim? Znaš čega si se odrekao da bi vozio? Kad se sve sabere, kad se očisti od onoga, svega toga drugog, odrekao si se bar jednog deteta. Pa, tako je, ba, dobro. Znaš, jer auto sigurno ti je član domaćinstva. Sigurno. I sad ako imaš za četvoro, to ste ti, žena, jedno dete i auto. Tako je. I to je to. Da. Molim lepo. Znači, zato su gužve. Ja gledam ujutru kad idu okolo, to se po jedan sedi u kolima, znaš. To u redu je, mislim. Svako je svoje izabro. Znaš, ja sam imao auto, sada ga nemam, jer ne pada mi na pamet da se patim zbog auta. Radije ću da idem peške. Evo da, to. Ma naravno, bre. Znaš, sad, neki ljudi, se nikad neće odreći neki stvari, jer oni smatraju da to njima pripada, a na taj način propadaju. E pa sad, kako im to objasniti? Razumem. Je li tako? Tako je. Kako im to objasniti? Kad niko nema, kad vidim one mučne, one, ja ne znam šta su profesori, neki, odjedan put se pojaviše neki profesori, neki tipovi koji sve znaju, koji su u stanju sve da nam objasne. Ja ne znam si video, to je bilo juče, oko ove inflacije, ovo što je otišao dinar, što je otišao evro gore. Mm-hmm. Si vidio? To je kaže, nema veze, to je kaže, pa to obično posle nove godine. Dok, kao sezonski je to. Čekaj bre, prijatelju, šta si ti, jesi ti ekonomista, koji si bre ti? Kako te bre nije sramoto izađeš i tako kažeš nešto? A u isto vreme, ova je prodala 120 miliona evra da odbrani dinar. Šta si, bacio si 120 miliona da bi opet evro otišao za 3-4 dinara gore? Pa je nije? Da. A ovaj kaže, ne, to je u redu. Pa zašto ste onda bacili 120 miliona evra? Zašto ste trošili? Pošto je to normalna stvar, jel? Jeste. Mislim... Zato što je to normalna stvar, tako vidiš, ali onda oni dovedu tipa koji kaže, pa to je, znači, nova godina, pa malo frkice, pa... I to je normalno. A nema one suprotne strane da dođe i da kaže, slušaj bre, kako te brine je sramota da lupaš tako? Šta si ti završio? Koje si škole završio? Molim te, objasni mi zašto je to normalno. Šta misliš, da mi mogu da objasni? Da. Jel' tako? I to je to naše Potemkinovo selo. Nema one druge strane, sve će ostati kako jeste, bit će još gore. Jel'? Eto. Uvijek se pravi ovaj problem. Znaš, ti imaš situaciju takvu da je srpski narod danas opao do raspoloženja. Znači, samo su raspoloženja važna. I srpski narod se odvikao od razmišljanja. Mozak sad služi za dovijanje, a ne za razmišljanje. Na to se svodi cela priča. Znači, ti sad imaš raspoloženje. Ako je neko raspoložen prema Vučiću, on glasa za Vučića. Ako je neko raspoložen prema patriotama, on glasa za patriote. Niti je Vučić ikada dokazao da je patriot ili evropejac, niti patriot imaju čime dokažu. Mi smo patrioti, to je izjava. Znaš, šta jedan kod mene napisao tamo u komentarima? Kaže, kad bude Kirby dao ateste patriotama, onda ću da verujem da su patriote. Kaže, ali da ima pečat. Atest. A to ti je to, mislim. Kakve bre patriote, to ta sama podela je glupa, ali dobro. Ne, uopšte, tako je, rekao si centralnu stvar, šta znači patriotizam? Šta to znači? Politika je funkcionalistička, a ne patriotska ili nepatriotska, evropejska i tako dalje. Nego, što kaže, jel ta kokoška nosi jaje ili samo kokodači? Patriotizam, rodoljublje se pokazuje kad se zapuca i kad kreneš, pa da će da pogineš za
otazbinu ili nećeš, ili ćeš da pobegneš. Tako se dokaže. Ovo su sve idiotizmi. Pa ovo, naravno, naravno. Naravno. I, znaš, posebno je, mislim, onako interesantno kako to, što si veći tradicionalista, to si kasnije kršten. Znaš, ono, najviše voliš običaj i tradiciju koju si učio od popa. Mojna je tu priču, mislim, to znaš, prosto, to ne ide jedno s drugim. Šta bi ja o njima mogao da ti ispričam, pa to je živi humor. Pa ja ti kažem ovo, zbog čega ovo pričam. U logici stvari je ovo. Sve te vrednosti o kojima se govori, koje su vrednosti srpskog naroda, uzmemo ih kako god hoćeš, mogu da zastupaju oni koji su odrasli u tim vrednostima. Zašto sad oni koji nisu odrasli tim vrednostima zastupaju te vrednosti? Znaš, to je pitanje svih pitanja, to izgleda naivno pitanje, kao kakve veze ima, kad je ko postao pravoslavac ili Srbin, to nema veze, možemo svi od jutros pa smo svi ravnopravni, to je čisto demokratska priča, to nema veze sa tradicija i običaji ne znaju za demokratiju, oni su slepi. A demokratska i građanska priča je ja mogu da izaberem da budem vernik, da je, pa ja ne mogu da izaberem. Ja sam u tome porastao, ja ne mogu da izaberem to. To je... Znaš, što... da bar mogu da izaberem. Da, da. Nego sam vezan. Znaš, a lepo je, demokratski je, danas sam odlučio budem ateista, sutra sam odlučio budem vernik. I kako tog dana odlučim, počinjem svima da držim predavanja o tome. I onda odlučim da slavim slavu, pa napravim slavu u kafani. Naprimer. Ima li većeg dokaza? Eto. Da. Znaš i sam, gledaš, brate, redak je dan da ne gledaš budalaštine svaki vrste. Tako je. Pa dobro, pazi, zato, pa to je jedno, kako bi ti rekao, sve ovo što si ti rekao i što sam ja rekao, to ti je jedna pogubljenost. Jedna razvaljenost. Razumeš? Mi smo totalno razvaljeni. Totalno razvaljeni. E sad, kako, nije mi jasno, kako se to, da li to ljudi vide? Ili baš briga. Baš i briga. Baš briga. Evo, kaže jedna, savjetujem ti da pročitaš ako si dokon, na srpskom Facebook reporteru, kaže, mislim da neka Ruskinja napisala tekst i uopšte nije loš, kaže, glavni resurs savremenog kapitalizma su debili. Ne novac, ne ovo, ne ono, glavni resurs su debili. To je velika istina. Odlično rečeno. To je to, da. To je to. Pa Dule, to je valjda i kod nas tako. Ja, kod to, nas? Kod nas ovo. Vas da bilo. Da. Dobro rečeno, odlično rečeno. Ovo ću da zapamtim. Da, vredno je pamćenje. Glavni resurs su debili. Prvi, makad sam pročito, znaš, mnogo često čuješ reč resurs debili, pa nisam odmah shvatio. Je. Posle kažem tačno, na debilima ovo počiva, ne na parama, ne na bankama. Tako na je. Debilima počiva. Pa sve počiva na ljudima, razumiješ. Tako je, kad očistiš... A kad uspeš da ih kretinizuješ i da ih debilizuješ... Ono i dalje počiva na njima. Ti si završio posao. Da. Da. Mislim, šta ima dalje da pričamo. Dule, hvala ti, moram jedan pauzu. Živo mi 100 godina, prijatno. Pauza, sa vam smo ponovno za nekoliko minuta. Vraćamo se u Gnev Srbije, piše Mićo, kaže, mogu se složim to sa Stanetom oko termina za poštenje ili korektnost. Lično mislim da je taj izraz korektnost ne mere proći u Srbiji kako bi to izgledalo, ko o čemu kurva o korektnosti. E, to je tako, ali ipak je korektnost za razliku od poštenja manje subjektivna kategorija. Korektnost može da se zasnuje nekako racionalno, a poštenje je imaginarna kategorija, mislim, ono, osim ono koje je prošlo kroz pravosudni sistem, ali sve drugo je. Poštovanje Milane, vodili smo ovih dana na fakultetu žučnu raspravu, kaže Nikola, o tome da li je pametno možda uvesti starosnu granicu za glasače. Stoji da su stariji i mudriji, ali šta ćemo sa izlapelima i neobaveštenima? Većini je jedini izvor informacije RTS i Pink. Rešenje bi bilo možda da im garantujemo nekoliko mesta u parlamentu, pa nek biraju među sobom predstavnika, a ne da ulače Krkobabića i SPS već godinama u vladu. Nisam pametan, zanima je tvoje mišljenje. Pozdrav Nikola. Kad bi sad zabranili starijima od 60 godina glasaju, opet bi ovi dotirali priču, parlamentarna demokratija je u krizi. Uopšte nije važno koji sloj glasa. To je tako, prosto. Penzioneri, po pravilu, svuda i uvek, stariji ljudi, glasaju konzervativno. A mladi ljudi su skloni promenama. Dakle, stariji glasaju za onoga koji je već na vlasti. To je bio Slobodan, to su, uvek se tako glasa. Stariji glasaju konzervativno. Ti sad možeš to da promeniš i recimo, da doneseš zakon po kome stariji od 60 godina ne mogu da glasaju. Glasaju samo mladi. Ona je do duša od 18 godina, ima isto toliko pameti koliko i ona od 70.
da se ne lažemo, životno iskustvo ostavljamo po strani, ali nema dokaza ni da ono sa 18 godina dobro vidi političku scenu, odnosno onog od 70. Ja se sećam da sam sa 18 godina prilična konjina bio u tim stvarima, tako da pretpostavljam da i danas nisu mnogo pametniji od mene, kad sam imao 18. Tebi je glavni problem što je ovo manipulativnog tipa, tako da, potpuno je svejedno koju ćeš ekipu da izbaciš iz biračkog spiska, rezultati će uvijek biti isti. Parlamentarna demokratija neće vlast naroda, ona samo simulira vlast naroda, ona hoće, i onda bi se napravila neka priča koja bi klince privukla da glasaju i to je to. Dobar dan. Dobar dan, Milan, ja sam u programu. Da? E, Milane, Milomir je iz Holandije, zovem. Zdravo, zdravo, Mićo. Zdravo, kako ste? Vrlo dobro. Ti? Pa nije loše, u vožnji sam zovem s mobilnom, tako da neću baš nešto putno da dužim. Ali evo jedno pola sata pokušavam da dobijem, pa evo sad nekako sam uspio dobiti. Tako da ne znam šta se u međuvremenu događalo, ali ja sam htio da reagujem. Slušao sam zadnje što sam slušao razgovor između tebe i, ja mislim, Baneta. Da? Da je bio razgovor u vezi, ne znam šta se sad u međuvremenu dešavalo, ali bio je razgovor u vezi ovoga da neki ljudi ne shvataju politiku i da jednostavno možda ne bi ni trebali da imaju glas ili tako nešto u tom smislu, znaš. Prekidi se veze. Šta da radiš? Milomire, da kažem jednostavnije, ja sam protivnik bilo kakve demokratije. Ne da neki ljudi ne treba da imaju glas, nego prosto sistem u kome onaj ko ništa ne razume može da glasa, sam po sebi nije dobar sistem. Demokratija je gotova, ona je okončana. Sad što mi verujemo da možemo da je produžimo život još 50 ili 100 godina, to je naša iluzija, to nema veze. Tako da, ajde moje druge, Dragan kaže, sve mi diraj, samo nemoju Petrovića i Vučića, pozdrav. Tako je. Tako je. Kaže, vlada, zar nije priča o izborima deplasirana? Pa deplasirana, a šta radiš, Srbi vole izbore, moj vlado, tu nema mnogo pomoći. Halo. Zdravo, Milane, Milomir je ponovo. Kaži, Milomire, prekida se veza, kaži, nastavi. Pa nešto me izbacilo, znaš, izvini, ali ja se nalazim u autu, trenutno na autu. Teraj more, ajde, krpit ćemo se kako znamo, pričaj. Ajde, nema veze, znaš, uglavnom, nadovezao bi se sad na priču što se ti i Bane, ja mislim, ne znam dokle sam bio u programu, pričali u vezi ovoga ko bi trebalo da glasa, ko ne bi trebalo da glasa, znaš. Da. E sad, palo mi je na pamet, ne znam zašto, jedna anegdota koju sam slušao iz Drugog svjetskog rata kad su Nijemci, da bi sad ove Engleze ili Francuze koji su jeli slušali engleski radio, Radio London u to vrijeme, kao da bi ispričali da oni sada slušaju taj radio, oni su provali ono kao mi imamo, smislili smo na kakav aparat koji će vas otpustiti ako slušate taj radio. E sad ovi nisu demantovali to, nego su rekli da, upravo su oni, imaju oni taj aparat, ali dovoljno je samo da stavite jedan ključ gore na taj radio ili bilo šta metalno, naravno što svako ima, i ništa se neće desiti. E sad, vjerovatno je to zato što se ovi nisu bavili sad glupostima da demantuju sve to što su ovi prišli, nego jednostavno, a na laž su odgovorili laži. I to je bilo funkcionalno. Tako je. Znači, da li si me razumio šta sam htio reći? Da. Ja sam, naime, ne javim se često, ali javim se nekad kad imam povod. Prije 3 godine sam se isto javljao kod Dragana u emisiju kad su bili isto pred izbore i neko je bio iz Dveri, mislim, samo ne mogu sad sjetiti ko je bio u programu. I ja sam nudio, odnosno predlagao sam da mi, gastarbajteri, pazi, ja sam iz Republike Srpske, znači nemam direktne veze, ali imam ja imovine tamo i u Srbiji, ali nemam pravo glasa, nažalost. Da kupimo jednostavno glasove sad tih koje sada ti Bane ste komentarisali. Mislim da je to sve u redu, sve to kao što ste vi rekli. Ali zašto sada mi, sad uzimam da skratim priču, mi ne bismo kupili te glasove takvih, ajde nazovimo ih, koji ne znaju gdje da glasaju. Evo, ja sam bio prošli vikend isto tako u Srbiji, u tom istom selu, i kupio sam ponovo 5 glasova. Da li sam ja sad ispao idiot što sam kupio tih 5 glasova, i što sam ponudio i dalje da kupim glasove, ili nisam? Eto, sad ja sam čisto u nedoumici i zato sam te nazvao. Ja mislim da je to, a mene ako pitaš, nemoj trošiš pare. Da. Da, jer prvo nemaš garanciju da će to stvarno tako i biti,
A drugo, nema nikakve opasnosti, ja sam potpuno uveren, potpuno sam uveren da kada bi narod recimo izglasao, narod nikad neće na ponudu, na ponudi nikada neće biti neko ko je zaista anti-NATO, anti-EU i tako dalje. Sve što izlazi na izbore bit će ili javno ili prikriveno u toj ekipi. Ali i kada bi se pojavila neka dobra ekipa, recimo i dobila većinu glasova, šta misliš, koliko bi bilo potrebno se izvrši državni udar i da ih oteraju? Pa ne znam ja, vidi Milene, ja ne znam koliko bi trebalo, ja se ne bavim kalkulacijama, ja samo hipotetički rečeno vidim čitavu situaciju kako vi sada objašnjavate, kao na primjer da se mi nalazimo, pazi, svjesno stavljam sebe tu u tu situaciju, mada objektivno nema veze s tim, znači ja ne živim tamo, ne živim od tih prihoda, imam sasvim solidne prihode, sve to okej, ali jednostavno ne mogu, osjećaj onaj za pravdu me, kako bi rekao, me tjera da se tako ponaša. Znači, ja hipotetički gledano vidim neku bujicu u kojoj se sad mi nalazimo i nalaze nekakve dvije, izbiše sad spišu kod Đinjić prije, nalaze nekakve dvije daske, ali mi kažemo, ne, to su nekakve dvije daske, mi ćemo sad čekati dok naiđe, znaš, brod, da mi imamo fino stepence pa da mi uđemo u nju. Čekaju svako idealne prilike, nikad se ništa neće promijeniti. Mislim, koliko god su argumenti koje vi i većina slušalaca sada objašnjava, iznosi nekakve argumente, birački spiskovi, ne znam, sve se to može promijeniti tako što bi svako od nas koji sluša ovaj radio, koji otprilike misli kao mi što mislimo, kupio 10 glasova i te ljude koji sada mi kažemo možda nisu zaslužili da glasaju, sproveli, ali rekao, sad glasate za nas. Znači, da li svata sada ne širim priču, ne znam kad će se stvoriti idealni uslov. Na koji su idealni i šta činiti do idealnih uslova? Šta bi trebalo među vremenu činiti, koja je svrha svega sad i radija i objašnjavanja? Ja sam pristalica da je u ovom trenutku bojkot najbolji izbor iz prostog razloga što treba oboriti. Ja znam da to neće sutra pokazati rezultat, ali bojkot će pokazati u jednom periodu od 2, 3, 4 godine, bojkot će pokazati u stvari da je politički sistem odbačen od naroda. Ništa se neće desiti, Milane, konkretno, razumiješ? Ništa se neće sutra desiti, ali za nas nema rešenje sutra ujutru. To je iluzija, za nas ne postoji neko rešenje koje će se desiti sutra ujutru posle izbora. Bilo kojih i bilo kakvih izbora. Pa nema veze, ali pazi, ovaj sistem je kakav takav, njemu bi možda trebalo samo da se izvuku dvije cigle. I evo mi možemo da izvučemo jednu, ajde pa da čekamo nekakve druge međunarodne okolnosti da se izvuče još jedna i on će pasti. Ali mi sad kažemo, ne, mi nismo u ravnopravnoj utakmici, pa evo nećemo mi da izvučemo ni tu jednu ciglu, evo mi ćemo čekati sad da se nešto desi. I ne znam šta bi se moglo desiti sad. Malo prije se, ili često se govorili da se to može tako razvući godinama, ne znam, decenijama. I šta se neće promijeniti? Mislim, ne kontam. Što kaže, ja sam pregodinski Srbin, pa ne kontam možda baš sve najbolje. Ali eto, volio bi da znam. Moj prijedlog, znači, evo, ja apelujem i koristim ovaj sada program, jeli, vaš radio, da apelujem na ljude, na tu našu dijasporu, da kupe jednostavno glasove. Nije bitno za koga, samo neke opozicije ovome, ali patriotska opozicija. Da li su to Dveri ovakve kakve jesu, da li je to Demokratska stranka Srbije ovakva, da li je to Šešelj ovakav sumnjičav, ali bitno je nešto da se dešava. Ovako, ako nastavi kontinuitet, pa ne znam ja da li će sljedeći izbora i biti, evo, onako čisto rečeno, otvoreno. A to ne znaš šta misli sad o tom. Ja mislim da na ponudi na ovim izborima neće biti ništa patriotsko i da samo možemo biramo ko će služi zapad. Tako da ja ne vidim svrhu, ali dobro, dozvoljam da si ti u pravu i da to može tako da funkcioniše. A ne radi se o tom da si u pravu, ne znam šta bi sad drugo Vučić rekao, on bi se, da li bi sad on bolje reagovao na moje riječi ili na, evo, ako dozvoljava da te razumijem tvoje riječi. On bi se više obradovao na tvoje riječi, koliko ja kunta. Pa ne znam. Ne želim da uopšte negiram bilo što je rečeno na ovom radiju i izuzetno se slažem, ali toliko sam kivan na ovaj režim i ne znam, više nemam riječi, pa da je sada kad je došlo nekakvi izbori koji su, ne znam iz kojih razloga, ništa mi to ne znamo i sad odjednom da mi sad još bojkotujemo te izbore, baš mi je to onako zasmetalo. Nešta, mi smo bežeći od Slobodana dobili Đinđića, bežeći od Đinđića dobili Koštunicu, bežeći od Koštunice dobili Tadića. Kivni na Tadića, izabrali Vučića.
A znači, mislim da mi nismo bježali od Slobodana, da su jedno, da je Slobodan srušen od stranog faktora, koliko ja kontam stvari. Ma, ne, to nema sumnje. Ma, nema sumnje da je to tako, nego šta hoću ti kažem. Mi stalno ratujemo protiv nekoga na vlasti, a u suštini mi uopšte ne znamo šta ćemo kad bi nam neko vlast dao. To, znaš, i šta posle? Evo, šta posle Vučića? Naivna je pretpostavka da sve što dođe posle Vučića mora biti bolje od njega. Znaš, a ne mora da bude, ali bitno da se nešto pokrene, da se nešto desi u nekom pravcu. Pa ne može sve da se desi za noć, normalno. Ni oni nisu za noć donijeli sve zakone. Šta misliš da su sad 7. oktobra rekli, evo mi ulazimo sutra u NATO? Pa ne ide to tako. Ali ja hoću samo da kažem da bi trebali mi, ako se ne budemo služili njihovim metodama, ništa od toga nema. To su metode koje ne poznaju pravdu, koje nisu časne. Nekad sam navodio primjer, možda ako se sjećaš u razgovoru, ove japanske, ove ninja i samuraje. Ovima je dozvoljeno sve, a ovi zbog nekog kodesta, čast ili nešto bi izgubili svaku borbu protiv tog ninja. Jer ovaj smije da uradi sve, ovaj nema čast. E sad, pitanje da li treba da ostaneš ti častan, pa da umreš časno, ili treba da uzmeš, ako ne može drugačije, kao ovi Englezi što su rekli, stavi ključ gore na radio i slušaj radio dalje. Ne sada da se ja bavim tim, nije to tačno, oni nemaju, pa objašnjavam, izgubit ćeš bitku. Sad to su možda bitke i gube, ne znam. Trebalo bi da razmisli o tome. Nemam puno vremena, puno ti se zahvaljujem što sam... Hvala tačno. Ti, Milomire. Budi pozdravljen, ja vas podržavam kad god mogu. Živio, Milana. Živio, prijatno. Radenko kaže, ova poruka mi se svidala, kaže, Milane, 40 godina živim u Americi, moderni rob u logoru na dobrovoljnoj bazi sa pojačanom hranom. Milane, danas je rekao veliku istinu, ne podcenjuj ih, koju svako od nas mora stalno imati na umu. Mnogo su jaki ovi u Americi iza zavese koji se javno nigde ne pojavljuju, a koji kreiraju svetsku politiku. Sve rade profesionalno na naučnoj bazi u njihovim naučnim institucijama na duže vremenske staze. Ne podcenjuj ih, pozdrav Laki Chicago. Laki, pozdravi tebi, ja odavno znam. Dakle, od kad sam počeo studiram političke nauke, mi smo to učili. Dakle, nisam morao mnogo ni da razmišljam u smislu, znaš, ono kao ja sad moram da, nego uči se to, bre, uči se kako oni organizuju politiku, to su sve samo nisu naivne stvari, oni su ozbiljni igrači. To iz srpske perspektive, gde se sve od danas do sutra izgleda, inače, oni su, bre, ozbiljni igrači, pa ne može da se vlada svetom dunsterski. To je u logici stvari. Ne može dunsterski da se vlada svetom. Ti možda imaš i pokvaren narod, možda imaš lošu ekonomiju, možda imaš sve. Ali ako imaš elitu političku, ti ćeš dominirati. Odličan primjer ti je Engleska koja je jedna stena u moru koja nema gotovo nikakva prirodna bogatstva i sasvim lepo opstaje 1000 godina ovakva kakva je. Odlično opstaje samo zahvaljujući eliti. Koja ume da cedi druge, da koristi druge, da opstaje jednostavno. I to ne može sad kao slučajno se desi. Može da se desi jednom slučajno, što kaže one, hoće pošta pogreši jedan put. Pročitak na netu, kaže Zoki, kako je verovatnoća da će vlast koja ne dozvoljava slobodnu prodaju karata za vaterpolo utakmicu dozvoliti slobodno glasanje na izborima? Verovatnoća je nula, ali to mi znamo. To znamo odlično. Dakle, ja nikakvu iluziju nemam koliko će glasanje biti pošteno i šta će tu se dešati. To nema ništa toga. To je jasno kao teorema. Dakle, šta? Kad je ovde nešto bilo pošteno? Samo i narod tu nije, ne igra fair. I narodu odgovara kad naši igraju nepošteno. Kad moj favorit igra nepošteno, to je super. Onda namigujemo jedni drugim, kaže, a kako smo ga uradili? To je to. Dobar dan. Halo, dobar dan. Drug Vasić ovde. Gde si, druže Vasić? Evo, tu sam. Jel može na ovom radiju malo da se kritikuje Milan Brdar? Pa, ajde da vidimo. Pa, slušao sam ga u četvrtak i postakao me 4 sata svog života sam potrošio, slušao sam posle redom njegove gostovanje na raznim televizijama. I dobro, Milan Brdar, očigledno da marksiste neće da ostavi na miru, ali mi je malo čudno da neko ko se bavi sociologijom može da iznese tvrdnju, odnosno da se čudi kako to radnici u Srbiji nisu hteli da brane svoje fabrike. Nije tačno. Evo neka uzme, u sociologiji to se zove metodologija analize sadržaja, i neka uzme novina od 5. oktobra, zaključno sa 31. decembrom 2015. godine, znači od 5. oktobra 2000. do 31. decembra 2015. godine, da vidimo koliko su se radnici bunili, ali su dobijali batine,
država kao uvek svoje sopstvene pravne propise nije htela da ispuni. I ono što se veoma malo priča o tome, da se sve više i više pojavljuju privatne vojske, privatni banditi, nekakva privatna obezbeđenja koja također zajedno sa policijom biju te radnike ili da policija posmatra kao što sam, mi se čini da je to bio slučaj negdje u Zrenjaninu, gde su žandarmi gledali kako privatno obezbeđenje sa pištoljem ulazi da bija radnike, a radnici su tražili znači samo svoje plate. I kad su vidjeli radnici šta se dešava, onda su ušli u fabričku halu, pošto tamo ima hemijskih reagensa i hteli su to da zapale i da se izginu. I tek je od tada odreagovala žandarmerija. Naravno, išlo je to sve i na sud, ali je sudinica odbacila te materijale i tako dalje. Posjetit ću samo na Jugo Remediju 2002. godinu u jesen, kad se trebalo da se spreči privatizacija. Zoran Đinjić je ćuto, policija je došla da izbace tamo radnike. Zoran Đinjić koji je bio levičar i to bio ekstremni levičar, mnogo ekstremni levičar nego marksisti. On je bio anarhista u svojoj mladosti. A doktorirao je kod Jirgena Habermasa intelektualnu perjanicu moderne levice. Ali on zaboravio odjednom na to, jer moramo svi da idemo u privatizaciju, jer te komunističke fabrike, metaforično da se izrazim, to su fabrike mraka. Tamo se nikad ništa nije proizvodilo, tamo su se proizvodili komuno ustaše i ništa radnici u Srbiji nikad ništa nisu proizveli. I zašto sada Milan Brdar se pita zašto radnici da brane te fabrike ako ste ih ubeđivali 30 godina da te fabrike ništa ne vrede? Zašto čovjek onda da se buni? Jer te fabrike nisu produktivne. Te fabrike su komunistička izmišljotina. I treba ih ukinuti. Tobož izgraditi neki novi svet. To mi nekako nije jasno da doktor sociologije, da je to jednostavno... A učestvuje i on delom u svojim pisanjem, svojim zalaganjem, svojim tumačenjem, svojim interpretacijama, da ti radnici, da im se jednostavno ogadi komunizam. I ne samo komunizam, pustimo više komunizam, nego da im se ogade upravo te fabrike. I liberali, i nacionalisti objedinjeni su u tom nekom opštem pohodu protiv tog samoupravljanja. I zašto se mi sad čudimo kad smo dobili takav rezultat kakav jesmo? On se u svom tekstu, čitao sam i taj tekst, Karl Marx, politička metafizika, obrušava se na Karla Marksa i vrlo interesantno da on izbegava da citira Marksove misli, konstruiše neku svoju priču, ali citat na osnovu mu je jako slaba. Postulira tamo neku priču, da su još prosvetitelji počeli da... kako se on to izražava, od Boga su počeli da idu na razum, pa smo od razuma došli na proletarijat, sve neki idealizmi, nekakve spekulacije, samo što Milan Brdar ne može da shvati da radnička klasa nije transcendentalni subjekt, nego objektivna izučevina kapitalističkog načina proizvodnje. To je objektivna realnost. To nije sociološka imaginacija. Radnička klasa je tu. 600.000 ljudi nema posla u Srbiji, to je objektivitet. Zašto ti sve radnike podvodiš pod radničku klasu? Šta je to što bi trebalo, recimo, neku klasu da izdvaja od bilo kog drugog društvenog sloja? Pa ja nekako ne mogu da identifikujem Milana Brdara u isti red sa čovjekom koji prima 187,5 evra u Srbiji i ne sme da pisne tom istom kapitalisti ništa. Ma, kad sredeš na pojedinačno... Milan Brdar je pripadnik... srednje klase, kao profesor. Milan Brdar je, kako ti kažem, nikada nije, ne brani ga. Nije reč o Milanu Brdaru, može onda misli šta god hoće. Mi ovdje se ja suprostavljam njegovim mislima, ne suprostavljam se njemu kao ličnosti. Ali evo ja hoću da pitam, pošto smo i jalu i vranu bacili na fabrike, pa čekaj, zašto onda da ih branimo? Nema potrebe da ih branimo. Stavili smo tačku na to, fabrike nisu dobre. Zašto? Zato što su komunističke. Zato što nisu produktivne. Ajde, nisu komunističke, nisu produktivne. One su fantazma. Dobro, sa tim se slažem, u tom delu se slažem, jer priča o tome kako te fabrike nisu produktivne su najobičnija glupost, jedino smo te imali. Pa sad, znaš, ono, imaš ruku koja ne svira, recimo, kao Jovan Jovičić, pa daj da je odsečem, znaš. Mislim, to je isto, tu si u pravu, međutim, nije se radnička klasa dobro ponela u ovoj situaciji, jednostavno, ako ikada i postojala,
i onda je urađena... Kako može dobro da se ponese kad su Amerikanci bombama protiv te iste radničke klase dejstvovali i zajedno sa Zoranom Đinđićem, uključujući tu i Milana Brdara i celokupnu srpsku inteligenciju, tukli kao topovi, znači po tim fabrikama i uopšte prema bilo kom levičarskom pokretu. Ma to je istina. Kako može radnička klasa da dođe do svoje samosti? Ma to je istina, ali to nije opravdanje za radničku klasu. Pa kako nije opravdanje kada se utuvio... Pa šta, ove, šta sad, utuvio se u glavu, pa kako jel ona ima... Znači da nije ukapirala svoj klasni interes i doviđenja. Čim tebi neko može u glavu utuvi to preko TV-a, a pre toga imaš, ne znam, 50 godina prakse da si nešto kao radnička klasa, posle tih 50 godina radi TV 15 dana i ubedite. Šta onda dalje pričam? Dobro, i onda izađu radnici u drugo medije i dođe policija da ih pegla. A mora se bori. Šta sad, dođe policija i sad argument mu je došla policija, pa neko onda ide fabrika. Znaš. Pa nisu, pa dobili su batine. Dobro, dobili su batine. To spada u političku borbu. Samo trenutak, 2003. godine u Boru, moj komšija, znači u mojoj zgradi, u Save ulica Save Kovačevića, evo ga na sprat ispod, Bora Stanković je bio direktor, Bora Stojedinović, pardon, izvinjam se, bio je generalni direktor Rudarsko-topioničarskog basena Bor. 2003. godine radnici su uzeli damper, onaj veliki kamion, simbol Bora, i išli su prema autoputu na Paraćin i tako se sprečila privatizacija RTB-a da ode na Dobaš. Bilo je radničkih otpora, ali u ogromnoj ideološkoj agresiji, upravo prema toj radničkoj klasi, da se upravo ne bi osvestila, ili je vic upravo politike u tome, ili idemo u prvobitnu akumulaciju kapitala, idemo u privatizaciju, ne sme uopšte da se zucne o nikakvim sindikalnim pravima i levičarskim pokretima. Jer levičarski pokreti su sinonimi za komunistički mitraljers koji tuče i bije ljude. Kakva radnička prava? To ne postoji, to je partizani, pa oni se nisu borili za radnička prava, oni su se borili za Vatikan. Je li to osnovna teza svih desničara? Tu si potpuno u pravu. U tom delu si potpuno u pravu. Ja znam da je to tako kao što kažeš. To nema nikakve sumnje, ja se s tim slažem u tom delu. Ali opet, radnička klasa, dakle, nije bila klasa, jer ona bi branila svoj klasni interes. Ona ga zapravo nikad nije ni razumela. O tome se radi. Zato kažem, ona nije bila klasa i to je to. A sve ovo drugo si u pravu. Ovde je gađen ljudima komunizam iz prostog razloga da bi se popljačkalo što se ima. Sve to meni jasno. Cela priča je bila dole crveni, znaš, i to ko se našo? Sve komunistička deca. Tako da, i ti i ja smo gledali film koji je pokojni, kako se zove, ovaj, novinar, što su ga ubili, Ćuruvija. Mhm. Što je napravio sa Vladom Dapčevićem dok je bio u zatvoru. Ostalo mi tad u sećanju šta je Vlada Dapčević, on je u zatvoru pa je imao puno slobodnog vremena. Pa je čitao literaturu, magazine tadašnje, 80. godina i rekao, kaže, nikad neću moći shvatiti zašto naša štampa toliko piše protiv komunizma, a živimo u tom komunizmu. A onda je malo se zamislio pa dođe i kaže, a da, shvatam, znam zašto. Nije to palo s neba od porno filmova koje Amerikanci plasiraju. Utuvi se u ljudskom mozgu da tamo negde na zapadu je bolje nego ovde. Nemoguće u toliko ideološkoj agresiji da očekujete sad od radnika, od čovjeka koji je završio srednju školu, da on sad se bavi metafizikama istorije. Ne znam, ja ne mogu da se pomirim s tim. Na stranu što ni to čak nije tačno, radnička klasa je posle 5. oktobra pružila i te kakve otpore. Možda nije bilo dovoljno, a negde su ti otpori bili jako veliki, ali su dobijali batine. Glavni... I non-stop radnici pokušavaju upravo ovu državu da ispoštuju tužbe. Koliko ima tužbe? Ajde da vidimo statistiku koliko ima tužbi koje radnici sudu postavljaju. I da li država reaguje? Kaže, ne bune se radnici. Bune se radnici. Radnik mora da se buni, jer mu je samo biće ugroženo tu gde jeste. Ali ne vredi. Ne vredi. Sve se zaverilo. I političke stranke, i sindikati, usuđuju se da kažem i crkva, i obaveštajne službe, i kapitalisti, i sumnjive desničarski pokreti tipa Ljotićevaca, Nedićeva, sve živo se zaverilo protiv radničke klase i sad se pitamo zašto radnička klasa neće da
zašto nema, kako sam to zove, zašto nema svoj subjektivni identitet? Pa nema ga. Da. To je jedna stvar i da još samo jedna kratka, pošto stalno kritikuje marksizam, on bi kao čovjek koji je završio sociologiju i ne samo završio, nego je i velika ličnost, čovjek je doktor nauka, predaje na univerzitetu, treba da zna da marksizam unutar sebe ima različite struje. Da to što se nazivalo marksizmom u Jugoslaviji, da je to samo jedan pravac, to je podpravac većeg pravca koji se zove marksizam-leninizam ili se zove dijalektički materializam, pa ovi mlađani marksisti to imaju malo zajbanci pa to zovu dijamat. Ali nije dijamat samo jedan pravac u marksizmu, postoji drugi, Frankfurtska škola, i postoji treći takozvani value form marksizam koji je zasnovao Bauhaus, odnosno pre njega nešto malo ranije Rubin. I ne misle baš svi marksisti tako kao što on misle, kao što on to predstavlja. I ako već pričamo o tome da hoćemo da gradimo društvo znanja, onda bismo trebali tim znanjem i da se služimo, a ne da pišemo političke pamflete. To možda su to neki naučni radovi. Ali sad šta da se radi? Milan Brdar je kao i svaki čovjek opterećen nekim svojim ideološkim pogledima i dobro, šta se tu sad može? Nije to njegova najveća greška, on je najmanji problem u čitavoj priči. Ja njega poštujem, on je čovjek jedan uglađeni gospodin i u redu, ali ne priča baš uvijek dobro priču. Dobro. Svi koji se bavimo nekom javnom delatnošću moramo biti otvoreni i za kritiku, to je tako. Eto. Hvala ti, Lado. Živio mi, sinko, prijatno. Kaže Mila, da li su ti isti radnici dozvolili stvaranje pet nekakvih sindikata u istoj fabrici? Složena je priča. Ovo što Vlada kaže nije lišeno smisla, a opet sa druge strane, vrlo je složena priča ovde. Radnici su pod komunizmom, da se ne lažemo, uljuljkivani u bajke. I sa druge strane, njima su nametani određeni radnički rukovodioci. Dakle, to nisu ljudi koji su iznikli iz same ekipe radnika, nego su spolja dovođeni. I onda kad su se zaista našli pred udarom ovog novog svetskog poretka, oni su bili obezglavljeni, njihove sve vođe radničke su prešle u desnicu, ovi su ostali sami na livadi i zaista je bilo teško odupreti se. Međutim, da nije izgrađena svest, klasna nije. Nije nikad bila izgrađena klasna svest. Oni se kao nešto borili za fabrike do prvog pendreka, onda dizali ruke, to... Onda se onaj bori u Kruševcu, a onog u Smederevu baš briga za onog u Kruševcu. Znači, nije postignuta klasna solidarnost i oni su morali da puknu. A da kaže, sve vođe su redom otišle u desnicu. Mislim, to je tako. Slažem se ja delimično sa Vladom. E, Milane, dobar dan i srećan ti kraj radnog dana. Jedno zapažanje i slaganje sa tvojim stavom. Niti će izbori biti fair, niti treba izaći na takve izbore i dati legitimitet tom cirkusu. Pozdrav iz Čačka. Naravno da ne treba dati legitimitet tom cirkusu. Kaže, samo trenutak, Mile, kaže, ja sam za bojkot, ali šta ako Vučić promeni dres? E, ako Vučić promeni dres, znaš, to neće da se desi, ali ajde, ljudski je verovati, a onda će ga podrži Šešelj i onda će tu se napravi radikalska bajka. Neće, nema toga ništa, Mile. Dobar dan. Halo? Da? Dobar dan. Dobar dan. Da li sam u programu? Jeste. Da vas pozdravim, kao i sve slušalci, ja sam stali slušalac, vrlo redko se javljam. Ovaj gospodin što je kritikovao profesora Brdara, mislim da ne treba kao voditelj, a inače izvanredna voditelj emisije, da dozvolite takvim ljudima da glasno razmišljaju po pola sata. Treba razmisliti, skovati ono što će se reći i reći kratko. Pogotovo što sam uveren, pošto sam ja profesor univerziteta, da on ovo sve što je izložio može da baci u vodu, 95%. I ja vidim da ga vi strpljivo slušate, a i mi slušalci. Mlad je čovek, ima pravo i na svoje zablude i na svoje greške, zar mi nismo imali? Slušajte, mlad čovek treba da uči i da ima meru. A cenim da je visoko obrazovan, dakle ima neko više, visoko obrazovanje, dakle treba da posjeduje prvo logiku, drugo skromnost, treće meru, četvrto da zna da ga sluša široko auditoriju. Ja sam slučajno na nekoj pauzi pa sam uhvatio radio i slušao to. Jeste i Dejan poduž da s vama diskutuje i ovaj advokat i tako dalje, ali to su sadržajne rasprave. A ovo gospodin sve što je ispričao,
nisam imao aparat da snimim, da preslušam, ovo ne vredi žute pare. Ovo kritikuje profesora Brdara. Vi ga uporno slušate i vidim da vam nije lako da slušate. Znate, koliko je trajao njegov monolog? Pa 15 minuta, ja mislim. Koliko? 15 minuta. Pa znate šta, to je četvrtina jednog sata. Jeste, dobro. Pa vas molim, ako se javi takvi u buduće, vi tu umete, vešca, da na elegantan način, a da ih ne uvredite, da ih malo skratite. Zbog naslušalaca, a i zbog radija, a i zbog vas. Hvala i mučak da ste me razumeli. Hvala, profesore, prijetno. Živ. Kaže Tamara, ako bi ovaj drug marksista mogao se javlja na neki severnokorejski radio, bilo bi zaista milosrdno prema ostatku slušalaca. Aca, pukovnik Mihajlović, kaže, Brdar neće ili ne sme da kaže Bobu Bob i ko je kriv za ovo milionska posrtanja. Te mu je najlakše da kamenuje komunizam, koga nikada i nigde nije bilo, i sve vrednosti socijalizma poistovećuje promaše socijalizma sa komunizmom. Ipak mene u svemu tome najviše čudi da neprestano podgreva odnose partizana i četnika i na neki način sipa ulje na vatru međubratskih odnosa. Bilo bi zanimljivo pojasniti sa kojih pozicija. Veliki pozdrav svima i dobrodošli danas na osnivačku skupštinu opštinske organizacije rezervnih vojnih starešina Novi Beograd u 18 časova u svečanoj sali opštine Novi Beograd, Aca Mihajlović. Nikad ja nisam čuo Brdara da je pominjao partizane i četnike. Ali ajde. Pitaj druga u kojoj fabrici radio, kaže Dule. Dobro. Moj imenjak Milanče kaže, imenjače, radnici su urađeni ko volovi. Milošić mi je dao 65% fabrika u vlasništvo zakonom, Đinđić mi je uzeo i sveo ih na 30%, a na kraju samo 15%. Radio sam u fabrici dovoljno dugo, u to gadno vreme od svojih plata smo odvajali da izgradimo novu fabriku u kojoj bi radila naša deca, a onda došao veliki obećavalac tranzicije Đinđić i zakonom proglasio da je državno 85%, čista pljačka. Kad su se radnici pobunili, dobili su batine od policije, a inteligencija je ćutala. To je sve istina. Znaš, ali boriti se i izboriti su dve različite stvari, to prosto tako ide. Kaže, ako učiš promeni dres, ja ću promenim pol, pošteno. Ba, znači promeni dres. To podgre, to su radikalske priče, to se podgreva sad kao radikali. Sad će Vučić promijeniti dres, pa će oni Šešelj da suvate veselo u kolo, da oderu novi svetski poredak i ovo. To su naivne priče. Dobar dan. Dobar dan, Bojan je sa ove strane. Gde si Boki sa one strane? Zdravo, zdravo. Evo ovako, bit ću vrlo kratak, pošto i ja mogu da oduzmem 15 minuta, kao što je onaj, ne poslednji, nego pretposlednji sagovornik oduzeo, pa je otprilike to bilo uludo protraćeno vreme. Gospodinu bih poručio da ako želi da preokrene mene ili onog gospodina koji ne misli isto kao on, ne vredimo da ga skraćuje, samo će me oterati. Znači, argumentima i nema problema, ja to uvek prihvatam. Ja ne, što se tiče profesora Brdara, ja ne poznajem gospodina mnogo i ne znam njegovog prava delovanja, i da skratim to, ja gledam to ovako. Sad, firme, fabrike u Srbiji koje posluju su Borski rudnik, su Elektroprivreda Srbije, su Telekom, su Železnice Srbije, ispustio sam neku, ali nema veze. Od svih tih najvećih, samo Telekom i Pošta posluju pozitivno. Svi ostali posluju sa gubitkom. I dokle će to da traje? Znači, dogod oni posluju tako, nemoj niko da mi priča da je u ovoj Srbiji zavladao liberalni kapitalizam koji je ovu Srbiju da dovede do propasti. Eto, ja samo toliko. Doviđenja. Hvala ti, Boki. Ja isto to mislim, da liberalni kapitalizam ovde nikad nije zavladao. To je tačno. To je tačno. Nikad ovde tržište nije ništa, znači. Ovde se sve burazerski i kumovski radi. To je istina. S tim što liberalni kapitalizam, ako neko stvarno misli da može se postaviti onako teoretski model, od toga nema ništa. Dakle, liberalni kapitalizam nema ni na zapadu. Tamo bankari kontrolišu priču, kakvo liberalno zezanje. Sad će on pusti da tržište oduva njegovu banku, od toga nema ništa. Zbog čega je Brdar zaštićen, kaže pukovnik Mihajlović, ne slažem se sa gospodinom koji brani Brdara, nije, ja se sa Brdarom ne slažem. Očigledno je da su iz istog stroja ideologije. Nije Brdar zaštićen, da je zaštićen.
ne bi vlada pričao ovo što priča. Pustio sam ga da priča, između ostalog i zbog toga da se vidi da niko nije zaštićen. Mislim, da ne, tu šta se priča, to tako prosto. Svi, zato sam i rekao, svi koji se bavimo nekom javnom delatnošću, na kraju krajeva moramo biti podložni kritici. Kaže, super su ti, kaže, Delfin, super su ti ovi sektaški slušalci u MM i profesora Brdara se ne sme taknuti. Nažalost, i na sreću, kako dođeš, sme, autoriteti moraju da budu preispitivani. Slažem se da to nije uvek prijatno, ali moraju da budu preispitivani, s tim što je Brdar, o sebi ne mogu da govorim, ali Brdar je čovek koji je i svojim životom i svojim ponašanjem garantuje da ono što priča da je poštena priča. Dakle, čovjek koji ne spada u red onih srpskih intelektualaca koji su se prodavali. I sa pravom uživa onako, kako bi rekao, ozbiljen autoritet. Da li su njegove sve priče tačne ili nisu tačne? Ko to može znati? Sve priče su tačne za istomišljenike, netačne za oponente i tako to ide. Vrlo interesantan sagovornik, iznosi mnogo toga, nažalost, mada spomenuši Kori Udovički i prosvetu, čekaj, bro, nema veze s tim, ode mi poruka, kaže, koliko oni često menjaju dresove, kaže, Boban, ja bi morao stalno biti na operacionom stolu i prosto nikad ne bi znao kog sam pola. Dobra ti je ova. Ali u suštini, kažem ti, to je, sad radikali proturaju, to vidim ja po društvenim mrežama, proturaju priču, kao posle izbora će Vučić da promeni dres, tu će veselo mu pomogne Voja Šešelj i onda se pravi patriotski Disneyland i sve te stvari, to je samo da bi se ostvarili bolji rezultati na izborima. Ovo radikalsko biračko telo, generalno, je jedna vrlo čudna mešavina. Tri frtalja, ako ne jače, je momentalno zbrisalo oko tome Nikolića, čim se odvojio od radikalne stranke. Možda je jedan frtalj ostao u ovoj staroj radikalnoj stranci, ali stara ljubav zaborava nema. To je sve zasnovano na vrlo čudnim stanjima duha. Mila kaže, u zastavi 3000 nazovi radnika dobijalo redovnu platu, a 3 godine nisu ušli u fabriku. Kasnije mi Dinkić dao 200 evra po godine i staža po sistemu, ako vam se ne sviđa, poljubite pa ostavite. I to je primjer odlične borbe radničke klase. Radnička klasa je verovatno najpodmitljivija vrsta bila u Srbiji. Ne mislim da su ti ljudi sami po sebi loši, nego radnička klasa u Srbiji nikad nije postojala. To je moja teorija. Kao klasa nikad nije postojala. Kaže, crno ili belo dokle, kaže moja drugarica na S, čovjek je pričao, ok, priču s pravom, kao što je priča i Brdar s pravom. Dobro je slušati ove priče. Ja to isto mislim. Mislim da svako treba ima pravo na neki svog komad priče, pa sad, tako je kako je. Šta sam još hteo da, Goran Knežević, bivši ministar, nekadašnji član Demokratske stranke, a sada u SNS-u, jednog dana će svi iz Demokratske stranke biti u SNS-u, kaže jednu interesantnu rečenicu koja samo pokazuje koliko su naši mozgovi ispravni. Kaže, svakodnevni izljevi mržnje prema Vučiću i pozivi na linč njega i njegove porodice su odrazne vaspitanja. Slažem se. Uglavnom mogu da se složim s tim. Dakle, manje više je tako. Mogu bi naći argument protiv. Dakle, kad neko zavaljuje otadžbinu, kad je osiromašuje i tako dalje, da ne treba birati reči. Može i ta logika se uspostaje. Ali šta je poenta cijele priče? Gde je bio da nas nauči Goran Knežević kad je Vučić to isto radio? Kad je sipo mržnju sa ekrana? Dakle, te priče partizanke ono, su mi ogavne, jer za pretpostavku imaju da ovaj narod ceo pamti 15 minuta. Ipak ima ljudi koji pamte duže od 15 minuta. Dobar dan, posljednji slušalac za danas. Halo. Dobar dan, želim. Dobar dan. Moje ime je Ivan Nikolić, zovem iz Krnja. Zdravo. Dobro došao. Zdravo. Hteo bih da kažem par rečenica oko takozvane radničke klase. Da, izvolite. Ta klasa je zapravo bila anestezirana i hipnotizirana još u vreme Broza sa onim hvalospevima i sa titulirenjem da... Na avangarda, klasa, znam, avangarda i to. Radničke klase i tako dalje, i to je bilo ovako sjajno. I to je bio medikament, prvi medikament ovako pre svih ostalih današnjih medikamenata. Ali se sjećam kada sam bio novinar u politici mladi, u jednoj sjajnoj generaciji, i imao jedan intervju sa
fabrikom obuće Beograd i provario kako, zapravo nesvesno provario da se obuća iznosi i izvozi na kliring za naftu i ostale, znači na rusko tržišno područje, a da oni prave gubitke na evropskom tržištu jer kasne najmanje 2-3 modna ciklusa. Onda se postoje pitanje, a kako vi sanirate te gubitke? Pa nije što, kaže, podižemo cenu na domaćem tržištu. Tako je, tako je ovo bilo. I sada praktično, jer meni je tekst bio odbijen, iako se imamo sjajne urednike tada, praktično se desilo nešto što je malo ljudi zapamtilo. Da su prvi nemiri nakon Titove smrti i pre nego što je počeo sukob, onaj koji je bio krvavi, bratubilački, između srpskih snaga u Hrvatskoj i tako dalje. Jedan detalj je potpuno izbrisan iz istorije događanja, a ide na temu radničke klase. A to je da su prvi protesti radnika, veoma ozbiljni, koji se spremali za Beograd, tada, krajem 80. godina, bili iz Borova. Tako je, a pre toga, ako se sećate, u Sloveniji su bili najveći štrajkovi, dakle tamo gde je najbolje bilo. Tačno. Ti protesti su veoma brzo, kao što radi onaj skretničar na pruzi, taj čitav vagon koji se zaletao radničke klase, da dođe u Beograd gdje traži svoja prava, radnička, je, zahvaljujući skretničarima, taj vagon je preusmeren na kolosek nacionalizma. Tako je, i to vulgarnog nacionalizma. I to najvulgarnije moguće koje je imao strahovite posljedice. I odjedan po su radnički interesi zamijenjeni za nacionalne interese. Jedan put je počeo da nas mrzi ovaj preko puta, jedan put su počela ta ratna huškanja, da smo mi, recimo, kao radnici i radnička klasa, zaboravili u stvari šta smo to hteli i da su nam u toj zbunjenosti utruli puške u ruke. Tako da je taj instinkt, taj pravi, osnovni, primordijalni nagon za odbranu svojih interesa, životnih interesa, od radničke klase preusmeren na od Borova na Borovo selo i preusmeren na... I time smo, i od tog trenutka je volšebno nestao izraz i pojam radničke klase, koji do današnjeg dana je pokopan 2 metra pod zemljom. Nema radnika, nema radničke klase. Sve ste u pravu, ja opet ceo problem vidim u sledećem, naravno vi ste sve u pravu ovo što tvrdite, to je suva istina, nego prosto kad nemate elitu koja vodi jedan narod, svaka priča koja dođe od bilo kuda prolazi. Elita je onaj filter koji ne da, dakle ona je ta, ovako radnička klasa je imala neke svoje kobajagim rukovodioce, neke sindikate, sve to boranija koja je prešla odmah u desničare, kako su osetili da se klima promenila, zbrisali su i onda nazovi tu radničku klasu kako hoćeš, ona je ostala nebranjena. A sama da se snađe, znate, malo je preambiciozno očekivati i od doktora nauka da svi shvate šta se dešava, a kamo li od radnika. Tako je, potpuno sam saglasan. I ta prva elita ili pseudoelita koja bi trebala da štiti i koja je trebala da štiti, to su bili te sindikati. Jedini mogući sindikati ili jedan jedini sindikat koji je trebao da postoji u Jugoslaviji bi morao imati naslov i naziv Solidarnost. Da je u Jugoslaviji postojao sindikat koji bi imao snagu i etiku namera kao što je Solidarnost imala u Poljskoj, tada bi imali sasvim drugačiju priču u čitavoj Jugoslaviji. Jasno. Zato su ti sindikati se udrobili, ja ne znam da li više ima sada u ovom trenutku više sindikata nego radnika, vođa sindikata nego radnika, koji su takozvane vođe, koji su apsolutno korumpirani ljudi, koji nemaju veze sa sindikalnim radom i angažmanom.
Znači, to su sve piloti i kako da ih nazovem, ne znam u koju vrstu da ih, da ih ubacim. Umjesto solidarnost da je, i da je imala Jugoslavija jednog Lech Valencu i, taj, i tu solidarnost, vi znate odlično o čemu govorim. Drugačije bi se istorija pisala na ovim područjima. Međutim, uništena je. Pojam sindikalnog organizovanja je uništen i to više ne postoji i bratnici su ostali na vetrometini i pokopani za veki vekov. Čak pojam, jezički pojam, ne figurira nigde u štan medijima, apsolutno. Jedino što sam davno, još dok sam bio u Srbiji, predlagao u jednom programu da se možda je, nije zgorega bilo tada još 90. godina kada je sve krenulo loše, da inoviramo jedan proizvod kao kosmodisk, ali recimo ovaj proizvod bi trebalo se zove srpski lični korbač. Znači da čovjek nosi kao češalj u džepu pozadi, jedan korbač na sklapanje, pa onda kad dođe na kasu da plati šta je uzeo, ili kad čita novo vesti, ili kad se sretne sa vestima o Vučiću, koji su uglavnom vesti o Vučiću, da izlazi lepo iz novčanik, pozadi iz džepa, srpski lični korbač, da se izudara po glavi i nakon toga sve je drugačije, sve je nekako ružičasto. Ili da postoji jedan kolektivni, također jedan kolektivni korbač, da ono kad se skupi društvo, pa kada razgovaraju nečemu i onda se nakupi negativne energije, da se izvedite kolektivni i da se onda izbičuju ljudi. I to samo bičevanje ili nošanje cigle u tašni, na primjer, udaranje, samoudaranje glave u ciglu, to su, nisu loše metode, mislim, ja mislim da to sada ovako inoviram, mislim, ne tražim autorska prava. Da, da. Ja moram završiti emisiju, hvala vam puno što ste se javili. Poštujem i nastavite, slušam vas redovno u izgnanstvu dobrovoljnom i čestitam vam. Držite se, nek vam Bog pomoći. Hvala lepo, prijatno. A bit ćemo i mi sa prilozima. Hvala vam najlepši. Bog vam dobro dao, prijatno. E, Neša komentariše, pročitam još dve poruke, Neša komentariše izjavu Gorana Kneževića, pa kaže, a izdaja zemlje je odraz vaspitanja. E, tako, to ti se nameće priča. E, nameće ti se priča kao, znaš, neko ti je lupio šamar, a ti mu kažeš, e, baš si funjar, onda kaže, kako može čovjeku kaže da je funjar? Znaš, to je ta fora. To je to. Kaže, Mićo, kaže, u smislu one pominjanja korektnosti, kaže, korektno si odradio emisiju. Hvala ti, Mićo. Ja se rastajem sa vama. Posle podne, naravno, Draganija Kukrić. Ja se opraštam, dakle, do sutra ćemo biti razdvojeni. Želim vam prijatno popodne. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domov? To je to, poštovani slušalci.